poslanici, otvaram 35. sednicu Odbora za administrativno-budžetske i mandatno-imunitetske pitanja. Molim vas da utvrdimo kvorum. Sednici prisustvuje 11 članova odbora, tako da konstatujem da postoji kvorum potreban za rad i odlučivanje. Saziv za sednicu sa predlogom dnevnog reda i materijal uneti su u sistem e-parlamenta, isti možete da pogledate na svojim računarima. Takođe, ovaj materijal vam je dostavljen ranije u štampanom obliku poslaničke grupe. U međuvremenu od sazivanja ove sednice, kolega Aleksandar Jablanović danas podneo ostavku na poslanički mandat pre prelaska na utvrđivanje dnevnog reda, tako da predlažem da dnevni red dopunimo tačkom razmatranje ostavke koju je na funkciju narodnog poslanika podneo kolega Aleksandar Jablanović. Stavljam na glasanje predlog za dopunu predloženog dnevnog reda ovom tačkom i to kao prvom tačkom. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo sa 10 glasova za dopunili predloženi dnevni red. Da li ima predloga za izmenu ili dopunu dnevnog reda? Nema. Stavljam na glasanje predloženi dnevni red u celini. Molim glasanje. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo jednoglasno utvrdili dnevni red. Pre prelaska na rad po dnevnom redu, predlažem da usvojimo zapisnike sa 31. i 32. sednice odbora. Ima li primedbi na zapisnike? Ako nema primedbi, molio bih da se jednim glasanjem izjasnimo o zapisnicima sa 31. i 32. sednice odbora. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo jednoglasno usvojili zapisnike, bez primedbi, usvojili zapisnike sa 31. i 32. sednice odbora. Prelazimo na rad po utvrđenom dnevnom redu. Prva tačka razmatranja ostavke koje je na funkciju narodnog poslanika podneo Aleksandar Jablanović. U skladu sa zakonom o izboru narodnih poslanika i poslovnikom, ostavka narodnog poslanika Aleksandra Jablanovića je overena kod organa nadležnog za overu potpisa i istog dana lično predata na pisarnici Narodne skupštine. Služba odbora je u skladu sa članom 198 stav 2 poslovnika pozvala imenovanog da prisustuje današnjoj sednici. Otvaram raspravu, da li neko želi reč? Ne bi se javio, ali nemamo indikaciju, predsednik. Imate mikrofon? Evo. Gospodin Stefanović, izvolite. Ne, ja nisam to da se javim za reč, nego samo sam pitao generalno. Imate pravo na reč. Hvala, izvinite. Zahvaljujem se. Da li se još neko javio za reč? Ne. Predlažem da Narodnoj skupštini podnesemo izveštaj da je nastupio slučaj iz člana 88 stav 1.2 Zakona o izboru narodnih poslanika, u kome se podnošenje ostavke navodi kao jedan od razloga za prestanak mandata narodnom poslaniku pre isteka vremena na koji je izabran, te predlažem da Narodna skupština konstatuje prestanak mandata Aleksandru Jablanoviću. Da li se slažete da u izveštaju odredimo predsednika odbora za ovlašćenog predstavnika na sednici Narodne skupštine? Pretpostavljam da se slažete, molim da glasamo. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo jednoglasno usvojili izveštaj. Zahvaljujem se, prelazimo na drugu tačku dnevnog reda, razmatranje obaveštenja generalnog sekretara o izricanju mere održavanja reda Zoranu Živkoviću, narodnom poslaniku na 8. sednici na prvog redovnog zasedanja Narodne skupštine 2014. godine. Dobili smo obaveštenje generalnog sekretara da je na 8. sednici prvog redovnog zasedanja Narodne skupštine 2014. godine narodnom poslaniku Zoranu Živkoviću izrečena mera održavanja reda dve opomene, uz obaveštenje dostavljen je izvod iz stenografskih beleški sa te sednice. Naš odbor, saglasno članu 115 poslovnika, donosi odluke o novčanim kaznama na osnovu mera koje su izrečene zbog povrede reda na sednici Narodne skupštine. Izricanje navedene mere sankcionisano je novčanom kaznom u visini od 20% osnovne plate narodnog poslanika, kako je to predviđeno u članu 114 stav 2 poslovnika Narodne skupštine. Prema izveštaju nadležnog odeljenja, 20% osnovne plate narodnog poslanika iznosi 13.659,55 dinara. Otvaram raspravu, da li neko želi reč? Gospođa Vesna Martinović. Izvolite. Zahvaljujem, poštovani predsedniče, uvažene koleginice i kolege. Ja bih predložila da se rasprava o drugoj i trećoj tački dnevnog reda prekine
da se održi hitan kolegijum između na kom bi bila prisutna predsednica Narodne skupštine, svi potpredsednici Narodne skupštine, šefovi poslaničkih klubova, kao i samostalni poslanici, ne bi li se na tom kolegijumu ipak na neki način usaglasio način primene odredbi poslovnika koje se tiču održavanja reda na sednici. Da budem preciznija, svako ko učestvuje u radu na sednicama Narodne skupštine ili prati prenos sednice Narodne skupštine imao je priliku, objektivno govoreći, da vidi da svi narodni poslanici iz svih poslaničkih grupa na ovaj ili onaj način narušavaju red na sednici. Dakle, bez obzira na stranačku pripadnost ili pripadnost pojedinim poslaničkim klubovima, svi poslanici ili bar većina iz svih redova i sa svim stranačkim bojama jedni druge prekidaju, jedni drugima dobacuju, vrlo često se iznose činjenice koje se tiču privatnog života i prisutnih poslanika i trećih lica, što, složit ćemo se, nadam se, ne doprinosi kvalitetu rasprave na sednicama Narodne skupštine. Dakle, nepoštovanje reda na sednicama skupštine je opšte, ali je sankcionisanje selektivno i odnosi se uglavnom na narodne poslanike iz redova opozicije. Zbog toga mislim da je korisno i uputno odložiti raspravu ove dve tačke dnevnog reda, održati kolegijum u sastavu koji sam predložila ili nešto širem, ne bi li smo ipak doveli do toga da se odredbe poslovnika koje se tiču održavanja reda na sednicama Skupštine, izricanja mera onim poslanicima koji se tih odredbi ne pridržavaju, ipak bude na isti način primenjeno i u odnosu na poslanike vladajuće većine i u odnosu na poslanike opozicije. Jednom prilikom kada sam ja govorila i spomenula nešto što jednom od poslanika iz redova vladajuće koalicije nije bilo po volji, iznenadilo me je kada je nepristojno gestikulirao da niko nije reagovao. Ni šef poslaničkog kluba, ni predsedavajući, čak ni predsednica kod koje sam nakon toga tražila prijem, do danas nije našla vreme da me primi. Dakle, ja ovo govorim zaista u najboljoj nameri. Mislim da selektivna primena mera neće doprineti redu na sednicama u buduće, može samo da izazove kontraefekat. Mi ne gubimo ništa time što bi sada ove tačke privremeno prekinuli, a umeđu vremenu održali kolegijum sa temom i u sastavu kao što sam predložila. Hvala. Zahvaljujem se, gospođo Martinović, poštujući demokratska načela na kojima je zasnovana Narodna skupština. Ja ću naravno vaš predlog staviti na glasanje. Lično sam protiv takvih stvari iz nekoliko razloga. Prvo, što po poslovniku koji ova skupštinska većina nema odgovornost za donošenje takvog poslovnika, neka druga skupštinska većina u kojoj učestvovala vaša politička stranka je donela takav dokument, mi imamo obavezu da ga konzumiramo i poštujemo. Administrativni odbor nije apelacija, nije mesto gde će se žalbe na pravo predsednika, odnosno predsedavajuća, da izrekne meru opomene na samoj sednici, gde će se na ovom organu i na ovom mestu takve stvari remetiti, već mesto gde se po poslovniku koji je neko drugi pisao, gde će se samo takve stvari konstatovati. U prethodnom sazivu i u ovom sazivu, a ja ću zamoliti stručne službe administrativnog odbora da svim članovima administrativnog odbora dostave jedan tabelarni prikaz kazni koji su
koje su izricane i u prošlom sazivu i u ovom sazivu, vidjet ćete da je taj broj približno jednak. U prošlom sazivu sam i ja glasao na istoj sednici administrativnog odbora za kaznu koja je izrečena meni. Kao što sam glasao i za druge kazne koje su izricane kolegama iz moje poslaničke grupe. Zbog toga sam protiv bilo kakvog prekidanja i zbog toga sam protiv toga da preuzimamo odgovornost i one alate koji nam poslovnikom nisu predviđene. Pozvaću se i na jedan dokument koji, nažalost, nije usvojen. Ne znam ni da li će biti usvojen, a to je kodeks ponašanja narodnih poslanika koji je, gde postoji pokušaj omalovažavanja tog dokumenta ili pravljenja takve atmosfere da se taj dokument usvaja da bi se učutkala opozicija, da bi se radilo za nekoga, a protiv nekoga drugog. Podsjetiću vas i da je taj dokument koji bi trebalo da zaozbilji, uozbilji, na kraju krajeva i kazni takve stvari za koje ste i vi malo pre pomenuli. Međutim, taj dokument je u 99% teksta napravljen u 8. sazivu. Napravili su ga ljudi iz Demokratske stranke. Napravili su ga ljudi koji danas učestvuju u kreiranju takvog dokumenta, ali se sada odjednom to predstavlja kao da je za jednu, a protiv druge strane. Ja sam lično za taj dokument, baš da takve situacije za koje ste i rekli, kroz koje ste prošli, koja vam je neprijatna i za mnoge druge, mogli da izbegnemo. Ono što administrativni odbor, shodno poslovniku, za koji nema odgovornost, ali ima obavezu da ga konzumira, možemo samo da konstatujemo kazne narodnih poslanika. Da li se to nekome dopada ili se ne dopada, to je lični osjećaj, ali ću još jednom pokazati tabelarno koji su to iznosi i verujte, u dva saziva, i u 9. i u 10. sazivu, za ove koliko, nepune 3 godine, manje je kazni izrečeno nego što je izrečeno za jednu godinu 8. saziva i manje kazni ima na duši zajedno i gospodin Stefanović i gospođa Maja Gojković nego što to recimo ima gospođa Čomić. I to ću vam dokazati. I tada je to bilo u redu. Dajte samo da imamo isti aršin za sve. Razumem vas, zato što se ja često nalazim na toj granici, na toj ivici, kao u ostalom i svi aktivni poslanici, da li sam srećan zbog toga, ne baš često, ali je svaka moja reakcija, u stvari samo reakcija na akciju nekog drugog. Ja ne želim i ne mogu da izlazim van aršina koje je predvideo poslovnik o radu, koji je predstavljen kao demokratski iskorak u tom osmom sazivu, zašto da menjamo nešto što je dobro? Zašto da ne konzumiramo to nešto što je predstavljeno kao najbolje moguće rešenje pre 4 godine, 5 godina, kada je već donešeno? Tako da, lično sam protiv, ali ću staviti na glasanje, tako da koleginici i kolege, članovi odbora, mogu da se o tome izjasne. Gospođo Barišić, izvolite. Ja se izvinjavam, samo bih kratko, poštovane koleginici i kolege, samo bih izrazila da se ne slažem sa time da se opomene izriču selektivno, jer dokaz tome smo svi mi kada je više puta dešavano da smo prekidani u govorima, ali poštujemo odluku predsednice Skupštine i ne kršimo nanovo poslovnik, tako da kolege su dobili opomene nakon više usmenih, da kažem, samo upozorenja. Tako da smatram da je ovaj predlog da se kazna sprovede, odnosno da se izricanje danas održi, sasvim opravdano. Hvala. Zahvaljujem se, gospođo Barišić. Gospođa Batić. Hvala. Ja ću naravno isto samo kratko. Donekle mogu da razumem gospođu Vesnu Martinović što je tražila naravno održavanje, ali mislim da je održavanje tog istog kolegijuma
eventualno moglo da se održi i pre nego što je ovaj administrativni odbor krenuo sa održavanjem svoje sednice. Sa druge strane, govorim o svom, naravno, ličnom stavu, mislim da se Poslovnik krši permanentno, i to ne selektivno, nego permanentno, što od strane poslanika, a drugo što od strane predsedavajućih, i to kogod da je predsedavajući, i treće, pozivanje na nešto što ne valja, u ovom slučaju konkretno na Poslovnik o radu Narodne skupštine, ne može da bude nikada, naravno, opravdanje, pa u tom smislu možda bi bilo celishodno da razmislimo o donošenju potpuno novog Poslovnika, eventualno da ne idemo linijom manjeg otpora, pa da idemo u cilju izmena i dopuna. Naravno, i u prošlom sazivu sam već na sednicama administrativnog odbora govorila da ovakve tačke, kada se govori o izricanju opomena, opomena se izriče na sednici u plenarnoj sali, opomena se ne izriče ovde, mi ovde ne odlučujemo o izricanju opomene, jer je ona već izrečena, mi ovde samo razmatramo obaveštenje generalnog sekretara o izrečenim opomenama, dakle, opredeljujemo se za ili protiv razmatranja takve jedne odluke. Hvala. Zahvaljujem se, gospođo Batić. Dao bih reč gospođi Martinović, prijavili su se gospodin Stefanović i gospodin Pavićević, ali da prvo članovi odbora. Gospođo Martinović, izvolite. Dakle, jedna samo dopuna prethodnog predloga. Ja onda predlažem da u svakom slučaju vi kao predsednik administrativnog odbora inicirate kolegijum sa sadržinom i temom i u sastavu kao što sam predložila. Dakle, jedno jeste forma, a jedno jeste suština. Svi mi smo svakodnevno svedoci ovoga i o čemu je koleginica Batić govorila. Dakle, najmanje se vrlo često raspravlja onome što je na dnevnom redu, kako da kažem, ne moramo ni da budemo prisutni u sali, možemo pratimo, svi oni koji prate prenos preko televizije znaju, koliko se često govori mimo onoga što je tema, koliko se često nepristojno razgovara, koliko se često dobacuje, ometaju govornici. Dakle, ja vas molim da mi sada ne utvrđujemo to ko više dobacuje ili ko glasnije dobacuje ili ko bezobraznije dobacuje, jer time nećemo doći do rešenja. Zato i molim da inicirate jedan kolegijum sa predsednicom Narodne skupštine, potpredsednicima i svim šefovima poslaničkih grupa, ne bi li ova vrsta tačaka dnevnog reda što manje bila na sednicama administrativnog odbora. A mi pokazali da smo dorasli zadatku da budemo narodni poslanici, svi zajedno. Zahvaljujem se, gospođo Martinović. Siguran sam da znate da je zakazivanje skupštinskog kolegijuma posao predsednika Narodne skupštine. Razgovarat ću sa predsednicom, tako da, gospodine Marković, izvolite. Hvala, gospodine predsedavajući. Ja ću takođe biti jako kratak. Prosto ne bih želeo da pređemo preko toga što je izrečeno da postoji, kako ste rekli, razlika u ophođenju od strane predsedavajućeg između kada reču poslanicima vladajuće većine i poslanicima opozicije. Pogotovo ja cenim vašu dobru nameru i cenim dobru volju da se na neki način reše ti problemi s kojima se de facto usuočavamo. Ali ne mogu da prihvatim takvu jednu konstataciju, pogotovo ne pokušaju da se stvori situacija kako su poslanici opozicije na neki način ugnjetavani ili da su na neki način iz bilo kog razloga primenjuju drugi aršini prema njima. Dakle, svako ovde i ko gleda i ko učestvuje u plenarnoj raspravi zna da se predsedavajući čak više trudi možda da bude rigorozniji u sprovođenju poslanika prema poslanicima vladajuće većine i svaki aktivniji poslanik je doživeo, pogotovo kada je reč o poslanicima vladajuće većine, da mu predsedavajuća ili predsedavajući izrekne oduzimanje reči ili neku drugu opomenu i da se stvara prosto utisak da baš zbog toga možda što ta brojčanost poslanika opozicije nije dovoljna, odnosno nije toliko velika, da baš se naročito trude da pokažu da su vrlo tolerantni i da nema duplikaršina prema poslanika. Ja sam nekoliko puta doživeo to da mi predsedavajući
oduzme reč. Ne mislim da je uvijek bilo opravdano, ali nikad se nisam bunio i uvijek sam poštovao odluku predsedavajućeg. Hvala. Zahvaljujem se, gospodine Markoviću. Da li se još neko od članova odbora javlja? Ne. Gospodine Stefanović, izvolite. Hvala, gospodine predsedniče. Mi ovde kao gosti, pa prvo da se zahvalim na prilici da se obratimo na sednici vašeg odbora. To je stvar poslovnika, da, nije stvar dobre volje, već poslovnika. Pa dobro, izvinite što vas prekidam. Nema potrebe već na kurtoznom početku da imamo nesuglasicu. Dakle, ovde je rečeno nekoliko stvari na koje mislim da moramo reagovati. Prvo, predlog koleginice Martinović nije van poslovnika, zato što ona predlaže da se jedna stvar koja očigledno postoji kao hronični problem, problem interpretacije poslovnika i postupanja predsedavajućeg premesti na nivo kolegijuma koji smo imali do duše nekoliko puta na sličnu temu i nikada nije dao rezultat, zato što predsednica Skupštine smatra da onaj koji ima manje poslovnika automatski ima manje prava. I to prisutne kolege jako dobro znaju, tražeći u dubinama svog sećanja primere u kojima su oni, eto, bili prekidani i oduzimane im reči. Ja znam da im to nije lako, jer pronaći u sebi u najmračnijem kutku svoga bića primer gde su bili prekinuti zaista je farsičan, u najmanju ruku. Takođe, mislim da je presmešna situacija u kojoj ovde prisutna koleginica, doktor psihijatrije, čini mi se, kaže kako, eto, niko nije bio prekidan i svi su jednako kažnjavani, a ona, recimo, je primer, jednog od primera, ona je, dakle, učesnik jednog od primera za koji je kolega Živković kažnjen. Zato što je navođena kao neko, citiram, ko je ovde lekar koji može da vam pomogne. Isti slučaj se desio i kod mene lično od strane vas, gospodine Babiću, kad je prisutna koleginica bila, da kažem, podstaknuta verbalno s vaše strane da me izleči, pošto ona psihijatar. Tada vi niste prekinuti, niste dobili opomenu, tada uvažena koleginica nije reagovala pa rekla, izvinite, ja lečim pacijente, a ne narodne poslanike, nego sada iznosi ista prisutna koleginica kako, eto, to se ne dešava. Evo, da je osvežim pamćenje, pa da ja vas podsjetim kako to stvarno izgleda, nevezano za broj poslanika opozicije. Broj poslanika opozicije, uvažene kolege, nema veze sa ostvarivanjem prava. Ja znam da gospođa Gojković to dubinski ne razume, ali mi se nalazimo na odboru koji je odbor jednakih, odbor kolega. Mi ovde ne raspravljamo o svrsishodnosti predsedavajućih. Po prirodi, odbor mora biti suprotstavljen svaki onome ko vrši vlast, da li u Skupštini ili izvršnu vlast u državi. Mora, ako doživljamo demokratiju na isti način. Mi kao društvo jednakih kolega danas treba da osudimo zloupotrebe od strane predsedavajuće koje su se desile kod kolega Živkovića i Pavićevića. Mi treba ovu odluku da stavimo ad acta. Odbor može da ne usvoji odluku. To je istina. Tačno je da odbor ne može da odlučuje da li je, ne znam, Bečić bio u pravu ili Arsenović, jer to je njihova arbitrarna odluka, ali je takođe tačno da po poslovniku odbor može da ne donese odluku. To je test za sve nas, to jest vaš članove odbora, pošto mi nemamo pravo glasa, da pokažete da ste dovoljno demokratični i da ono što kopate duboko u sebi, primere kad ste vi bili prekidani, sada imate snage da primenite na malobrojne opozicije. Da li ćete vi to uraditi ili ne, govorit će mnogo više od svega što je danas ovde izrečeno, ja govorit će mnogo više o vašem shvatanju parlamentarizma i demokratije u Srbiji. Ako se dozvoli da neko ko reaguje na izjavu poslanika vladajuće većine, da treba, evo, čuvši to od šefa poslaničke grupe do duše, gospodina prisutnog Babića, da treba, evo, imamo ovde lekara koji može da vam pomogne, taj poslanik ovde prisutan ne dobije opomenu, a onaj ko je reagovao dobije opomenu. Primer broj 1. Ima i drugih, ovde mnogo detaljnijih prikaza koje će, siguran sam, kolega Pavićević i Živković predstaviti, ali mislim i predlažem da se podrži predlog članice odbora, zamenice predsednika odbora, gospođe Martinović, da pokušamo još jednom s gospođom Gojković da razgovaramo o tome. Dakle, zaista nadam je mnogo manje od strepnje da će to biti uspešno na bilo koji način, ali moramo pokušati. Dokle god ne postoji bar ad hoc neformalno pravilo oko toga kako se primenjuje jedna od najtežih kazni u parlamentarnom životu Srbije, opozicija će uvek imati osjećaj ugroženosti i nepravde, a većina će uvek imati osjećaj i vi ste nama to radili, setite se gospođe Čomić. Naprimer, sad smo čuli sličnu stvar. I ponavljam još jednom, i zaista neću više ni sebi ni vama da budem dosadan,
Gospodine Babiću, 2,5 godine ste na vlasti. To se zove suočavanje sa bazičnom realnošću. Za 2,5 godine mogli ste taj zločinački poslovnik Demokratske stranke da promenite, pa niste. I sada kažete, znate kako ste vi nama onda, jer vi prosto nikako da izađete iz tog retrovizora. Mi imamo akutni problem koji se sad dešava vašim kolegama, nema veze što su u drugoj stranci. Može sutra i vama da se desi, teorijski. Ali vam se ne dešava u praksi, nikad. Dakle, prosto, gospodin Bečić je uveo novo pravilo. Da poslanik, citiram, nema pravo da se obraća u upitnoj formi na sednici skupštinskog plenuma. Nema, ponavljam, nema pravo da obraćanje u upitnoj formi. Samo kategorički. Znate vi šta to znači? To jeste gušenje slobode, to jeste gušenje opozicije, to jeste gušenje prava manjine i to jeste gušenje parlamentarizma u Srbiji. Ovaj odbor ima šansu da iz tog zida bešašće iz sramote izvadi bar jednu ciglu. I vi ćete pokazati da ste veliki ako to uradite. Ali to je vaš odluk. Ja vam kažem da ovo shvatite kao apel. Ja apelujem na vas da nešto uradimo. Da pomognemo gospođi Gojković i gospodinu Bečiću kao najvidljivijim egzemplarima neparlamentarne prakse i gušenja opozicije i njenih prava zbog shvatanja da opozicija ima manje prava jer nas ima manje. Završen citat, gospođi Gojković. Velika nepravda, nekonzistentnost i moram da kažem, odlučivanje bez osnova u poslovniku je naše dva kolege dovela maltene u situaciju svršenog čina, jer vi predsedavate odborom za koji sami kažete da je protočni bojler. Ja vas molim da to ne uradite. Imate mogućnost u poslovniku. Imate mogućnost da ovu praksu prekinete, pa da sednemo s predsednicom, da je ubedimo zajednički. Ne da ona ekstremno reaguje kao što ima običaj, pa da kaže, e, sad ću od slova do slova da primenjujem poslovnik. Ne. Jer je poslovnik loš, to se svi slažemo. Nego dok se poslovnik ne promeni, da se mi dogovorimo interno na koji način će se upotrebljavati opomena, na koji način će se odnositi prema većini opoziciji i šta se toleriše, a šta se ne toleriše. Dakle, ako mi izađemo iz teme, nama se oduzima reč i dobijamo opomene, ako vi izađete iz teme i vama se to dešava, ali jako, jako retko, jako retko, nemojte da se pravimo kao da to ne postoji, molim vas. Narod što gleda Skupštinu i ono malo ljudi što je ostalo u Srbiji, svaki dan svedoče upravo o tome na šta nam liče sednice, naročito kada je vode gospodin Bečić i gospođa Gojković, koja je, nažalost, moram to da konstatujem, znam da se vi, gospodine Babiću, slažete, u jednom momentu čak izgubila strpljenje i napustila sednicu, što se nije desilo, čini mi se, nikad u posleratnoj parlamentarnoj istoriji. Meni je žao zbog toga. Ali to pokazuje da ovaj problem dublji od sednice ovog odbora, molim vas, dame i gospode. Ovo je dublji problem. Ja apelujem na vas kao na kolege da pokušamo preko gospodina Babića i drugi koji imaju mogućnost da iniciraju, podvlačim, iniciraju dogovor o pravilima, ad hoc pravilima postupanja na sednici, da se odluka o kažnjavanju dva poslanika opozicije, Živkovića i Pavićevića, ne usvoji. Da se stavi ad acta, to je predlog nekoga ko nije član odbora, evo ja apelujem na vašu svest, na osjećaj za moralnost, na vašu veličinu, jer ste mnogo jači od opozicije, u brojčanu, mislim, naravno. Molim vas da to shvatite kao izlaz iz ćorsoka. Jer ako sada nastavimo ovu praksu, da vi, gospodine Babiću, vodite jedan od najvažnijih odbora, po meni, sa obrazloženjem da ne možete menjati odluku predsedavajuća, što formalno, pravno, usko gledano, zaista može tako da se pročita. Ja to ne sporim. Ali isto tako znate i vi vrlo dobro da može i mnogo šire da se pročita. Pa upravo vas to molim. Stavite ad acta, nemojte da usvojimo odluku o kažnjavanju dva poslanika opozicije. Pokažite da ste bolji od tih loših vunenih vremena na koje se stalno žalite. Pokažite da ste vi bolji, lično vi. Ako već gospođe Gojković i Bečić nisu. Evo ja to kao predstavnik opozicije kažem i tražim da se to usvoji, molim da se to usvoji, ne želeći da ovde pravim nikakvu svađu, ali podvlačim, apsolutno je dokazivo da se ne primenjuje isti aršin opoziciji na vlast, apsolutno je dokazivo i vidljivo svakom, što kaže Milošević, dobronamernom građaninu, da u ovoj zemlji, pošte, kako se već, kako je on to govorio, da u ovoj
skupštini poslanik opozicije onog sekunda. Onog sekunda kad izađe iz teme, iako je ona kontekstualno povezana i logički povezana sa temom dnevnog reda, momentalno se prekida, isključuje se mikrofon, ako nastavite da se bunite, dobijete opomenu. Dobijete opomenu. Niko nije protiv toga da novac od opomena ide za humanitarne svrhe i tako dalje. Znači, to zaista, mislim da se razumemo, ne pričamo o tome. Ali smatram da vi imate 200 i nešto poslanika većine, pa tu baš ima dosta para za humanitarne potrebe. Mnogo više nego u opoziciji. Zamislite kad bi Bečić krenuo da žanje kod vas novac za humanitarne potrebe. E, tu bi onda pola Obrenovca mogli da izgradi. Ne, nego ste našli na opoziciji koja je malobrojna, ali moćna u Skupštini, jer da nije, ne bi sad o ovome ni pričali. Sad ste našli na nama da primenjujete shvatanje poslovnika Igora Bečića i Maje Gojković, koji ide od apsurda da ne možete u upitnoj formi, zamislite vi to, ne možete u upitnoj formi da se obratite predstavniku vlade koji sedi pred vama. Pa kako mislite da brani zakon ako ga ne pitam? Ili što se Živkoviću, ili ne znam, sad nisam siguran, kaže treba vam usluge koleginice psihijatra, a on kaže kako vas nije sramota šta pričate, što mu niste dali opomenu, a on onda dobije Živković opomenu. Evo sad vi meni, samo vas molim, evo na ovom primjeru, objasnite mi gde je tu konzistentnost predsedavajućeg. Iako ovaj odbor odbije da se bavi tim pitanjem, onda ovaj odbor pokazuje da značajan segment njegovog rada ne treba uopšte da se zove odbor, nego treba da se zove ono kao studentski šalter, studentska služba, omladinska zadruga Skupštine Srbije, gde samo primiš papir pa ga proslediš. Nemojte, molim vas. Treba, čini mi se, gospodine Babiću, znam da zvuči apsurdno, ali ja štitim i vaš integritet ovim inicijativama. I verujte, ima neki čudan osjećaj u meni. Ne znam da ga definišem, ali uživam u tome, zaista. Hvala. Zahvaljujem se, gospodine Stefanoviću. Malo sam prekoračio vreme. Da ne bude gušenje, hteo sam da vas opomenem, ali da ne bude gušenje. Hvala vam. Prvo, mislim da je nekolegijalno, nedžentlmenski i nije dobro i ne ide dobro uz parlamentarnu praksu govoriti o nekome ko nije tu, ko ne može da odgovori. Mnogo puta izrečena su ovde dva imena, a to je gospođa Gojković, predsednik Narodne skupštine, i gospodin Bečić. Kada ne mogu da odgovore, prvo mislim da to nije shodno dobroj parlamentarnoj praksi na koju se poziva. Predlog koleginice Martinović nije van poslovnika, kao što ste ustvrdili da sam ja tvrdio, da je van poslovnika ne bi stavio na glasanje. A vrlo eksplicitno sam rekao da ću sa zadovoljstvom staviti na takav predlog na glasanje. Kada se govori o nekome, ja bih voleo da se pogledate i ugledalo. U ovom trenutku i u ovih nekoliko minuta vašeg govora izrekli ste niz najtežih optužbi na račun kolega narodnih poslanika. Najtežih. Bezčašće. Znači li to da mi nismo časni? Koje kolege nisu časne, gospodine Stefanoviću? Pozivate na moral, a ko nije moralan? Imate li dokaz da nije moralan? Gospođa Barišić, gospodin Marković, ja, bilo ko u ovoj sali. Da li takvo etiketa kolegama ne zaslužuje ni reakciju, jer reakcija je gušenje opozicije, ili to izgleda lepo za Twitter? Protočni bojler. Pa protočni bojler od ovog administrativnog odbora je napravio predlagač poslovnika. Ovako kakav jeste. Najdemokratičniji, najbolji. Pozvaću se na reči, ne treba da zagledam u mračne kutke ličnosti ili Markovića ili mog ili ne znam kojeg. Dovoljno da se uđe na otvoreni parlament. Koliko narodnih poslanika je koleginica Čomić udaljila sa sednice Narodne skupštine? Udaljila sa sednice Narodne skupštine. Svet ne počinje od vas, gospodine Pavićeviću. Ovo je 10. saziv. Hajde, pogledajte. Odlično, tačno. Evo, reći ću vam šta je tačno.
Evo, reći ću vam šta je tačno. Pogledajte, a imate dokument i imate tabele. Pogledajte koliko u devetom sazivu, koliko je bilo opomena izrečenih narodnim poslanicima, što vlasti, što opozicije. Pogledajte, dobit ćete i sada. DSDS, SNS, SNS, LDP, DS, SNS, DSDS, SNS, DS, SNS. Pa, znate šta, gospodin Živković, ako vas ne interesuje, ne morate tu da budete. Ako vas ne interesuje, ne morate tu da budete. Ja nikoga čuturam, nisam pozivao vaše pravo da prisustujete sednicama Narodne skupštine, ali ako je vaše shvatanje demokratije da samo slušate ono što vama odgovara ili da dajete pisane govore šta vama odgovara, ali sednica po dnevnom redu se vodi, niti je nišiliks, tako da ukoliko vam ne odgovara, da se čuje bilo koji argument protiv argumenta gospodina Stefanovića, opet kaže, možete da ne slušate ovu argumentaciju, da sačekate, a dobit ćete reč, možete da sačekate i na hodniku. To je pravo svakoga i da prisustuje, ali i da ne prisustuje. Ali određivati i režirati davno prošlo vreme, gospodine Živkoviću. Loš poslovnik. To je loš poslovnik koji vi ste ga nazvali lošim poslovnikom. Mnogo je zakona donešeno, mnogo je poslovnika donešeno. Moramo da ih konsumiramo, moramo da ih poštujemo. Zašto da ne koristimo nešto što je predstavljeno kao najbolje rešenje? U ostalom, kada smo kod toga šta ko može, šta ko ne može, ja sam skoro čuo vrlo jasnu gestikulaciju, jasne zahteve, čak i da ministri ne mogu da se obrate. Zašto ministri govore u Narodnoj skupštini? I takvih zahteva je bilo. Mislim da je poslovnik ima određenih manjkavosti, poslovnik ne može da se menja preko kolena, vaše lično pravo da shvatate da li se on koristi na pravi način ili se ne koristi na pravi način, ali svaka reakcija i gospođe Barišić, i kolege Markovića, i svih ostalih je reakcija na vašu akciju. A ako neko kaže za kolegu da je bezčasan, da je nemoralan, da mora da u dubinu najmračnije kutke svoje duše, valjda autoprojekcijom nekom oko tih najmračnijih kutaka, onda mislim da je najmanja reakcija koju ste i dobili. Gospodine Pavićeviću, izvolite. Moramo da poštujemo neke redosled. Ima kolega koji su tražili repliku i na vas. I čekamo. Evo, zaista, puna je lista. Ali neke redosled moramo da poštujemo. Dobro, dame i gospodo narodni poslanici, mi sada smo na drugoj tački rasprave u ovom odboru i u okviru te druge tačke imamo ponovo dva pitanja. Jedno pitanje je razmatranje obaveštenja generalnog sekretara o izricanju mere održavanja reda Zoranu Živkoviću, narodnom poslaniku Nove stranke, a drugo pitanje je pitanje koje je ovde postavila kao temu gospođa Martinović. To je bio jedan njen predlog. Ja bih sada hteo gospodine Babiću da se osvrne na predlog gospođe Martinović, a kasnije da mi dozvolite da kažem i oko ove druge stvari obaveštenja povodom izricanja mere opomene gospodinu Živkoviću. Tu sad ima pet stvari oko ovoga predloga i ja mislim da ovaj predlog treba da se usvoji. Najpre, vi gospodine Babiću kažete nije parlamentarno da se ovde pominju imena nekih ljudi koji nisu tu. Pazite, gospoda Bečić i Arsenović su direktni akteri ove tačke o kojoj mi razgovaramo. Pavićević, vi meni replicirati ili pričate o predlogu gospođe Martinović? O predlogu, ali moram, pošto ste vi govorili o predlogu gospođe Martinović, moram samo radi pojašnjenja da objasnim zašto je taj predlog dobar. A ovo je jedan argument koji ste vi koristili. Dakle, gospoda Bečić i Arsenović su akteri ovog slučaja. Kako da ne govorimo o gospodinu Bečiću, koji je meni izrekao meru opomene, na primjer? Zašto gospodin Bečić nije došao ovde? Pa da onda sam govori da je pogrešio ovde, ja ću da dokažem kako je pogrešio. Pa da vidimo kako će članice i članovi odbora, na primjer, da sude o tome. Druga stvar, ja smatram, za razliku od gospođe Barišić, da ovo jeste selektivno kažnjavanje u ovom sazivu Narodne skupštine. Evo, ako dozvolite da se direktno obratim gospođi Barišić. Dakle, dovoljno je samo da prebrojimo te opomene. Od 6 opomena u ovom sazivu, 5 opomena gospođo Barišić.
poslanicima nove stranke nezasluženo i neopravdano, a ja ću to ovde pokušati danas da dokažem, gospođo Barišić. I meni bi bilo veoma vredno kada biste vi pristali na to da ukoliko dokažem ja to, da onda nećete glasati za odluku o potvrđivanju ove opomene. To bi, ja mislim, bio jedan pošten dogovor ovde. Treća stvar, poštovana gospodo. Bila je još pošteni dogovor, pa se nisu ispoštovali. Molim vas, ovo je sada jedan predlog, dakle, gospođi Barišić ovde, neka ona razmisli sa sobom, to je neko pitanje, ja mislim, na kraju i savesti, koja može da meri neko pitanje i pravde ovde, da ne ulazimo u to. Ja moram da vas upozorim, ali to su veliki ideali, gospodine Babiću, to je važna stvar za naše delanje. Ali, gospodine Pavićeviću, sada vašom pričom govorite da gospođa Barišić nema savesti. Ne, vrlo ste eksplicitno rekli da ona nema savesti. Vi, gospodine Babiću, sada sebe svrstavate u red gospodina Bečića i gospodina Arsenovića, na čije predsedavanje Skupštinom mi imamo strašne primedbe, jer su se okomili na opoziciju i nemojte da vas čudi onda, gospodine Babiću, kada se organizuju rasprave o političkom progoru opozicije ovde i u Skupštini na drugim mestima. Treća stvar koju sam hteo da kažem, neopravdano smo kažnjeni na sednici Narodne skupštine. Ja ne verujem, gospodine Babiću, da ovde sedi jedna osoba koja će glasati za potvrdu toga. Ja sam zato i došao ovde danas da razgovaramo, da se suočimo sa argumentima, pa da glasamo po pravdi. To je moja ideja. Četvrta stvar, vi ste, gospodine Babiću, moram da kažem, zaista rekli, ja sam to zapisao, možemo kasnije da proverimo ako vi imate nevericu, da predlog gospođe Martinović izlazi iz okvira poslovnika. Ne izlazi, gospodine Babiću, njen predlog iz okvira poslovnika. Zašto? Zato što je gospođa Martinović vrlo jasno sugerisala da ako ne održimo ovaj sastanak koji je predložila se održi, da onda imamo jasne indikacije da ovde prisustvujemo, a da smo mi pre svega izloženi, zaista jednom političkom progonu. I ja mislim da je u tom smislu, gospodine Babiću, to takođe jedan dobar predlog. I na kraju, ovde je pominjano da odluka o tome da ne budemo kažnjeni ne može da se donese. Pazite, ako jedan predlog odluke može da se usvoji, on može i da se ne usvoji. Poštovana gospodo, ako sledimo tačke poslovnika Skupštine, zakona o Narodnoj skupštini i našeg ustava. I naš predlog je ovde, da se ne usvoji ta odluka zbog toga što bi njenim usvajanjem bila učinjena nepravda Narodnoj skupštini, gospodine Babiću. I molim vas da mi date kasnije da obrazložim ovaj drugi deo, tačke 2, koja je zapravo centralno pitanje ovde. Hvala vam. Zahvaljujem se, gospodine Pavićeviću, ali vas ujedno pokušavam da nađem dovoljno dobar izraz. Zamolim, što je najmekše, da o kolegama ne govorite kao nesavesnim i nepravednim, jer ukoliko je samo vaš predlog savestan i pravedan, vi unapred mnogim ljudima stavljate na teret ono što nije tako, što je veoma loše i što je mnogo gore od onoga na što se pozivate i na što ste hipersenzitivni kada dolazi sa druge strane. Gospodine Živković, izvolite. Naravno, ovo je, da podsjetimo, Narodna skupština Republike Srbije, u kojoj sede ljudi koji bi trebalo da predstavljaju građane Srbije, ljudi koji bi trebalo da imaju svoj integritet, da imaju svoju savest, da imaju odgovornost za ono što rade i odgovornost za posledice onoga što rade u jednom telu. Ovo je odbor koji se bavi pitanjima tumačenja propisa i nekih odluka koje se ili potvrđuju ili ne potvrđuju. U ovom slučaju na dnevnom redu su, pošto je to vrlo važna sednica, ove pitanje od najvišeg interesa za građane Srbije i Srbiju uopšte, to je u petak van sednica, možda neko morao da putuje pa da pravi troškove za dolazak, ali da ne ulazimo, dve tačke i u te dve tačke, u jednoj je moje ime, u drugoj ime mog kolege Pavićevića. Šta su činjenice? Činjenica je da je za 8 meseci, koliko traje ovaj saziv, bilo kakav loš akt prethodne vlasti mogao da bude promenjen, pa i poslovnik. Činjenica je da je od 6 kazni, koliko je izrečeno, 5 su izrečene nama dvojici, od toga meni 4. Činjenica je da je prva kazna meni izrečena zato što sam rekao odvratnu
nedopustivu reč jel. Znači, to piše u odluci koju ste vi doneli. Pitao sam predsjednicu jel. I za to sam dobio odluku. Danas je na dnevnom redu dve opomene u dva minuta. Gde sam rekao predsedavajuće. Pitao sam ga kako vas nije sramota. Znači, to je opet pitanje. Ono je bilo jel, znak pitanja, a ovo je kako vas nije sramota? Jednom. Kako vas nije sramota drugi put? I za to sam dobio dve opomene. I vi ćete da pričate nekome da je to poštovanje poslovnika, da to ima veze sa 21. vekom, sa demokratijom, sa najvišim domom ove jedne zemlje. Svaka čast. Nije pitanje da li ću ja biti kažnjen ili ne, to je potpuno nevažna stvar. Pitanje je da svako ko gleda sednice parlamenta zna i vidi, i to se čuje bez obzira na montažu ili režiju, da kad ustane gospodin Pavićević ili ja, početak našeg govora se prati rikom sa suprotne strane. Rikom. Postoje snimci, pozivam sve koji gledaju ovo da odu na YouTube kanal Skupštine pa da vide to. To je jedna stvar. Primitivizam, laži koji su upućene nama lično, nekim stvarima u kojoj smo mi učestvovali. To je potpuna degradacija parlamentarizma. Naravno, niko nije kažnjen i ja ne očekujem da bilo ko bude kažnjen za to, jer da bi se to desilo, oni koji vode ovaj parlament kao većina i učestvuju u njegovom radu kao većina moraju da imaju one atribute koje sam rekao na početku svog govora, ali njih nemaju, očigledno. I ako to treba da se dokazuje, ja sam spreman da to dokazujemo kako god hoćete. Vi ste pretvorili ne samo ovaj odbor, nego i parlament u protočni bojler. Ovde se ni o čemu ne odlučuje. Ovde dolaze neki papiri, neki nalozi, negde sa Novog Beograda, da li je to sedište Srpske napredne stranke, da li je to fantomska firma Asomako, ne znam. I nije važno, ali vi ste ga pretvorili u protočni bojler. Ja da vam kažem, u kupatilu gde obično stoji protočni bojler, postoje još neke stvari koje su protočne. Pa ste na putu da pretvorite ovo i u te stvari. Ne očekujem, naravno, da bude usvojen predlog o uvažene koleginici. Zahvaljujem se i gospođi Martinović i gospodinu Stefanoviću na solidarnosti i na onome, u solidarnosti da zajedno branimo parlament. Meni ne treba ni gospodinu Pavićeviću nikakva odbrana. Licemerje da kazne idu za lečenje dece, to je licemerje najvišeg nivoa. To što deca moraju da se leče tako što neko šalje SMS poruke ili tako što neki naglovi predsednik daje opomene u poziciji, to je problem sistema, to je problem zdravstva koje ne postoji, vlasti koja je nesposobna da se brine o deci. O 10-15 dece koliko godišnje ide na takvo lečenje. I vi ćete da se pozivate kao ovaj Vulin nesretni, da ćete da bacate pare tamo vam. Od tih 30 nešto hiljada koliko su gazne koje smo mi dali, od tih 30 nešto hiljada će deca da se leče. Vi pričate o nekakvoj brizi za tu decu. To je stvarno strašno. Prema tome, radite vi kako god hoćete i što god hoćete, ima ko ovo gleda, mislim na građane Srbije, i to što sad mislite da ste u nekoj velikoj stanci, to što sad mislite da radite nešto što vam se može, ta bahatost koju imate, to neće trajati dugo. Ja vam ne pretim ništa. Ovaj dom mora da bude najsvetlije mesto srpske politike. To je uloga parlamenta u jednoj zemlji. A u ovom domu danas najmanje polovina poslanika svojim pristupom ovom domu vređa i povređuje član 107 ovog poslanika. A član 107 govori o narušavanju ugleda parlamenta. Ja ne želim ničemu milost. Ovo je prilika da kažemo šta mislimo o tome kako vi radite, vaša partija, vaša Somakum i vaši ostali centri moći. A naravno da smo spremni da podnesemo sve kazne koje ćete nam izreći i to neće da smanji našu ozbiljnu i utemeljenu ambiciju da ovo telo, da
ova skupština, da vlada, da ostale institucije u ovoj državi postanu normalne. One sad to nisu. Ono što smo čuli u proteklih nekoliko minuta, slažem se, gospodine Markoviću, da je strašno, govori u baš u prilog i verujem da će da je čast i da je morala, da će svi narodni poslanici članovi ovog odbora glasati za kazne. Reći da jedan veliki deo, onaj s druge strane, riče, ako znamo da u Srbiji, aj bilo gde, samo stoka riče, ne mogu čak ni da pitam kako vas nije sramota. Pozivati se na čast, na poštenje, na moral, na uzvišeno mesto na kojem jesmo, a nazvati kolege stokom. To ste mi rekli. I dobro ste se prepoznali. Gospodine Živkoviću, ja sam od vas doživljavao različite uvrede. Nećete me uplašiti. Nećete me uplašiti ni kada ste bili 2003. godine, ni kada ste radili sve i svašta, ni sada kada ostaje ta patološka potreba za vraćanjem za tim vremenima, nećete me uplašiti. Možete da vređate, možete da radite šta god hoćete, ali nećete da me uplašite, ni mene, ni ostale kolege. Možete da vređate, možete da radite šta god hoćete, da, narod sve ovo vidi. Pozivate se na legitimitet. Znate, mnogi nemaju integritet i legitimitet. A koji legitimitet vi imate? Što izašli ste na izbore? Učestvovali ste na izborima? Izašli pred ljude pa rekli, ovo je naša politika, glasajte za mene? Pa ja mislim da ni članovi familije ne bi glasali. A kamo li bilo ko drugi da bi dobili tu vrstu legitimiteta? Pozivate se da je ovo sveto mesto, da, jeste sveto mesto koje ste vi palili, koje ste vi rušili, sa vašim prijateljima iz JSO, sa vašim prijateljima koji su vam tada bili prijatelji, a šta su posle uradili? I tako padne... S druge strane, da, istina je krinolina. Kako vas nije sramota da kolegu narodnog poslanika, koji možda ne može da vam bude otac, ali mnogo stariji brat može da bude, da ga nazivate nagluvim potpredsednikom? Zašto vređate nekoga ko je možda bolestan? Ja ne želim nikome bolest, ne želim ni vama, nikome. Ali zašto se seirite nad bolešću drugih? Da ima časti, da ima morala, pa vi bi odavno bili tema administrativnog odbora, ali ne za kazne, već za prihvatanje vaše ostavke. Dokazano i pokazano, i to svi u Srbiji znaju. Šta je sa tom kampanjom koju ste pokrenuli i šta ste sve uradili. Čerečili ovde jednu porodicu i ljude samo zato što vam ne odgovara to što radimo u Srbiji. S kojim pravom? Ali ja neću da govorim o onome što govori gospodin Marijan Rističević. Neću mu uzimati tu ekskluzivno pravo. Neka govori i govori. I verujem da taj sada već zalepljeni veštački osmeh na vašom licu, da će ostati još dugo. Kako to kao predsedavajući? Zbog toga... Raspravite se lično sa Živkovićima. Apsolutno, zato što je izrekao niz, gospodine Stefanoviću, niz stvari na koje bi vi prvi trebali da odreagujete, zato što i to kada se desilo, i Rika i nagluvi potpredsednik. Pa zašto je, što je kafansku atmosferu? Uneo je gospodin Živković. Kafansku atmosferu. Ali neka sa tom kafanskom atmosferom neka izađe na izbore, pa da vidimo šta će dobiti u svojoj familiji. Sada vaš lični obračun sa gospodinom Živkovićem. Iznošenje stvari o tome šta vi mislite, koliko on dobio glasa i da li je palio skupštinu. Gospodine Stefanoviću, da li neko može ili ne može, to odredite skupštini šta može i kako može. Ali ono što bi vi želeli, samo da nacrtamo metu,
na svakoga od nas i da dobijete pikado i da što snažnije udarate, a sa druge strane da kažemo hvala i da zaboravimo sve što ste radili i kako ste radili. Prema tome, vodim sednicu, ali onda kada se ona u obraćanju izađe i iz dnevnog reda, iz kulture, iz svih moralnih i normalnih okvira, pa izvinite, molim vas, reakcija je takva kakva jeste. Gospođo Barišić, imate reč. Zahvaljujem, pošto je kolega Stefanović želeo da mi osveži pamćenje, ono se baš osvežilo, pa sam se setila 96. godine kada sam bila redovni student Niškog univerziteta, a vi, gospodine Živkoviću, ste u to vreme pozivali građane Niša da lupaju šerpe i idu ulicama, da nose sliku Mileta Ilića. Tako da me baš to podseća i na ovo ponašanje vaše, sada, kada pozivate nas i pitate da li smo dostojanstveni, ovakvi ili onakvi. I još jednom da vas podsjetim na to da su sve opomene izrečene nakon više upozorenja, a da poslanici vladajuće većine uvek reaguju na ta upozorenja i prestanu ukoliko im se oduzme reč. A vi ste i sada dokazali koliko puta ste upozoreni, vi i dalje pričate, dobacujete, nazivate nas svakakvim imenima, pozivate se na dostojanstva, a prvo se zapitajte da li ste vi opravdali ono za što ste se borili 96. na ulicama Niša. Ja sam, da vas podsjetim, bila redovni student medicinskog fakulteta. Možda ste tad pripremali plodno zemljište za vinograde. Zahvaljujem. Zahvaljujem se, gospođo Barišić. Gospodine Marković. Replika. Ovo su, prvo reč imaju članovi odbora, pa tek... Ali bre, dobit ćeš sve priliku. Dobit ćete priliku. Ja sam čekao. Ja sam tužan, gospodine predsedavajući. Tužan zbog svega što smo čuli večeras, zbog vrhunca primitivizma, licemerja i uvreda koje smo imali prilike da čujemo, ali ih neću komentarisati namerno. Ne želim da se vraćamo i da ulazimo uopšte u to blato u koje jedan poslanik pokušava da nas uvuče, ali sam tužan, gospodine predsedavajući, i zbog jednog drugog poslanika koji je takođe gost na današnjoj sednici administrativnog odbora, od koga to nismo očekivali, a koji je morao danas da ispolji svoju, kako je i sam rekao, tamnu stranu. I u svom ispoljavanju svoje tamne strane morao je da ispolji određeno neznanje. To neznanje je posledica toga što se nije dobro informisao, verujem, što nije pročitao stenobeleške, a da je pročitao stenobeleške, ne bi bila potreba danas uopšte da nam priča sve ono što je pričao i da iznosi sve ono što je pričao, i pritom nisam mislio na vas, gospodine Pavićeviću, nego na kolegu pored vas. Da je pogledao stenobeleške, video bi da u mom izlaganju koji je apostrofirao, toga dana nije bilo ni bahatosti, ni bezobrazluka, ni nevaspitanja, a da je to odlika nekih drugih poslanika, a da sam ja kao odgovoran poslanik morao i osetio potrebu da zaštitim poslanik Narodne skupštine, da zaštitim Narodnu skupštinu, da zaštitim član 106 i 107 Narodne skupštine, poslanika zapravo, i reagovao na način na koji sam reagovao. Pozvao sam i pitao gospodina predsedavajuća da li želi da dozvoli da se tok te sednice pretvori u cirkus, tako što je jednom poslaniku koji je ovde prisutan danas dozvolio da 4,5 minuta priča o svemu onome što uopšte nije bilo na dnevnom redu, niti bilo ikakve veze sa dnevnim redom. Pritom, taj poslanik je jedan od poslanika koji to svaki dan radi već mesecima, kome je to manir, koji je i danas ispoljio i agresiju na ovaj odbor i vrhunac, ponovit ću, bezobrazluka, ali i primitivizma i licemerja. I zaista vas molim, gospodine predsedavajući, mada ne znam kako, da pokušate da danas nekako ovu sednicu usmerite u nekom kolokviju, u nekom prihvatljivom, ljudskom i civilizovanom. Hvala vam. Zahvaljujem se, gospodine Markoviću. Gospođo Malušić. Blago rečeno, ja sam šokirana. Ja sam prvi put u parlamentu. Izvinite, morate još jednom samo, molim se. Izvolite. Najblaže rečeno, ja sam prvi put u parlamentu i kad sam dolazila ovde, kad sam bila izabrana,
Smatrala sam da ovde rade ljudi koji su vrlo kompetentni, vrlo obrazovani i jako lepo vaspitani i mislila sam da ću mnogo toga lepog da naučim. Verujte mi, ja sam, ne samo da sam šokirana, nego prosto više nema glasa. Ja se duboko nadam da ćemo mi da usvojimo kodeks ponašanja i da će govor mržnje jednom zauvek da izađe iz ovog parlamenta i da meni kao ženi neko kaže, ja sam se tu daleko od toga da sam se pronašla, ali mojim kolegama i meni da neko kaže da mi ričemo, to je sramota. Ja se izvinjavam ljudima koji slušaju i gledaju ovaj odbor u ime svih nas. Šokirana sam još jednom, ja ovo nikada u životu nisam doživela. I glasaću naravno za kaznu. Zahvaljujem se, gospođo Malušić. Gospodine Petrović, izvolite. Verujte, kad sam dolazio na ovu sednicu, nisam imao nameru da uzmem učešću u raspravi, a dugo sam narodni poslanik u ovoj Narodnoj skupštini i uvek kad sam bio narodni poslanik, uvek sam bio član administrativnog odbora. I verujte da i ono vreme kad nisi smeo ni da se nakašeš u Narodnoj skupštini, a da te gospođa Micić ne pogleda popre koji ne da opomenu ili neku drugu težu meru i tada se izdržalo. Neki su i tada bili poslanici, pa im je to odgovaralo. Danas mogu da kažem da sam najblaže rečeno iznenađen nekim diskusijama. Neću da ja budem taj koji će da kaže da li mi kao odbor imamo pravo ili nemamo pravo da stavimo van snage odluke koje i mere koje izriče predsednik ili predsedavajući Skupštine. Do sad se u praksi, koliko moja malenkost pamti, nikada nije desilo ni na jednom administrativnom odboru da smo stavili van snage, odnosno da nismo prihvatili mere koje je izrekao predsednik ili predsedavajući. Ne znam da li je to bilo dobro ili nije bilo dobro, da li je bilo u skladu sa poslovnikom, ali kažu da je bilo. I ovog puta ja ne znam da li mi imamo pravo poslovnički da eventualno izrečene mere stavimo van snage. Ja lično mislim prema nekoj praksi i mojim nekim saznanjima da nemamo pravo, da mi u stvari treba da donesemo jednu tehničku odluku zbog administracije da utvrđujemo novčani iznos koji se određuje za opomenu, za drugu opomenu i tako dalje, da ne možemo drugačije da donesemo odluku. Što se tiče predloga gospođe Martinović, mislim da bi gospođa Čomić, koja je potpredsednik Skupštine i iz njene poslaničke grupe, trebala to pitanje da postavi predsjedniku Narodne skupštine, gospođi Gojković, i da eventualno u tom sazivu se razgovara i sa šefovima poslaničkih grupa. Ako treba nešto da se menja u ponašanju i tako dalje, u primjeni poslovnika. Ja nisam bio prisutan na sednici Narodne skupštine kad se desilo ovo zbog čega smo danas ovde i kada su izricene mere, a i da sam bio sigurno ne bi ništa promenio. I mislim da bi trebalo ipak malo spustiti tenziju i diskusija, što bi rekli sportisti, spustiti loptu na zemlju, da prevaziđemo ovu nastalu situaciju, da ne padaju krupne reči, da ne padaju uvrede. Ipak smo mi, narodni poslanici, koji predstavljamo jedan određen broj građana koji su svoj glas na poslednjim izborima dali nama, odnosno našim poslaničkim listama ili koalicijnim listama, i da eventualno u narednom periodu vidimo da li nešto može da se promeni u primjeni poslovnika, u izmeni poslovnika i tako dalje i tako dalje. Ja ne mogu i nemam pravo prema mojim shvatanjima i tumačenjima poslovnika da glasam drugačije nego onako kako piše u poslovniku, odnosno da ne prihvatim meru koju je izrekla ili izrekao predsjednik ili predsjedavajući u tom trenutku Narodne skupštine. Ali vas još jedno molim, dajmo da ovo administrativni odbor ne pretvorimo u nešto zbog čega ćemo se možda svi pomalo kajati, da, kažem još jednom, spustimo loptu na zemlju, da prevaziđemo ove stvari, da završimo ovu sednicu na jedan dostojanstven način, jer mi bi ovako mogli kritikama, replikama da teramo do duboku noć
i šta će rezultat toga biti, mislim da neće biti neki baš veliki rezultat. Zato bih zamolio sve i one koji imaju nameru da podrže predlog sekretara Narodne skupštine o izricanju novčanih kazni i onih koji se ne slažu sa takvim predlogom, da prećutimo neke stvari i da u razgovorima eventualnim predsednika Skupštine sa svojim potpredsednicima i šefovima poslaničke grupe dođemo do nekog drugog mišljenja i da idemo u novu 2015. godinu sa nekim drugačijim shvatanjima, ali istovremeno i sa nekim drugačijim ponašanjima, da ne mislimo da, iako smo opozicija, imamo pravo sve da kažemo, iako smo pozicija, da imamo pravo sve da branimo. Bio sam i pozicija i opozicija i znam šta znači biti pozicija i znam šta znači biti opozicija i kažem, znam i vreme i pamtim i vreme kad nisam smeo u Narodnoj skupštini ni da se nakašljem kasnije, a da ne dobijem opomen. A pamtim i neko drugo vreme kad si mogu u Narodnoj skupštini da radiš sve i svašta, a da ne dobiješ nikakvu kaznu. Tako da, kažem, molim, ja možda sam ovdje najstariji među vama, žao mi ako sam najstariji ili šta ćete, godine su tu, ali da ipak privedemo ovu sednicu na jedan dostojanstven način kraju. Hvala. Zahvaljujem se, gospodine Petroviću. Gospodine Laketić, imate reč. Hvala puno. Pa, zaista, mislim da je moje izlaganje isprovocirano ovakvom retorikom i mogu samo konstatovati da sam zgrožen ovakvim vidom komunikacije. Ali krenut ću redom. Sa gospodinom Stefanovićem ne slažem po pitanju poimanja prava, zakona i poslovnika, jer očito se ne slažem u tome, zato što lično smatram da, ne samo smatram, mislim da je to naša obaveza, da poštujemo zakon i poslovnik, to su akti. Nevezano da li su donešeni u periodu vladavine neke druge stranke ili vladavine Srpske napredne stranke, dakle, ali je neophodno ispoštovati svako slovo tog zakona i, naravno, poslovnika. S druge strane, od gospodina Stefanovića sam čuo u uvodnom izlaganju rečenicu hvala što ste mi dozvolili obraćanje kao gosta, ako sam razumeo. Mislim da tu ni gospodin Babić, ni bilo ko iz odbora nije u mogućnosti da vam dozvoli ili ukine to pravo, već je poslovnik taj akt koji uređuje upravo sve to. Sama vaša rečenica govori dovoljno o tome kakav je vaš stav prema tome poslovniku. S druge strane, o čoveku koji je izrekao termine poput nesretan, naglup, pažljivo sam beležio, riče, govore ne samo o odnosu, netolerantnom odnosu opozicije, opozicione manjine, u odnosu na vladajuću većinu, već najviše govore pre svega o kulturi i vaspitanju čoveka koji te reči izriče. Ono što mogu još jednom da ponovim, mislim da takav govor, takav način govora i komunikacije nije primjeren ni ulici, a ne ovome plemenitom domu. Još jednom, zgranut sam i mislim da svi zajedno dugujemo izvinjenje, naravno to vi, gospodine Živkoviću, pre svega građanima koji nas gledaju, za sve ovo što je danas ovde izrečeno. Tako da, naravno da ću glasati za opomene, znači pozivam sve članove da glasaju jedinstveno za kaznu. Hvala puno. Zahvaljujem se, gospodine Laketiću. Gospodine Stefanoviću, drugi krug. Hvala, gospodine predsedniče. Slažem se sa kolegom Petrovićem da se stvari pokušamo vratiti u okviru poslovnika i nekog civilizovanog ponašanja. Apsolutno nemam ništa protiv toga što ste rekli. Kao što i prethodni kolega, uvaženi, kaže da moja zahvalnost vama na tome što mogu da govorim je odraz mog nerazumevanja ili razumevanja poslovnika, što ne znam kako da vam objasnim da postoji nešto što je red, što je vaspitanje. A ljutite se kad vas neko grubim rečima zakači ovde. Mi smo čuli od kolege Markovića da je hteo da zaštiti poslovnik. Evo kako ste hteli da zaštite poslovnik. Čitam iz stenograma.
neki ovde imaju i neke ljubavne probleme, možda neko ima zdravstvene probleme. Nemam ništa protiv, ovde među poslanicima postoji izvestan broj lekara. Pa ako gospodin poslanik u ostavci, misli se na Živkovića, pa zato što ga tako stalno označavate, nepravedno, dakle, ako taj poslanik u ostavci ima neki problem, ima ovde i psihijatara, rado će mu pomoći, ali to nije razlog da ometa tog sednice i tako dalje i tako dalje. Na to je predsedavajući Arsenović rekao hvala na sugestijama, znači sačekuje da završite, i onda je rekao, molim vas, nemojte pozivati ni lekare, nikoga, jer i to je povreda poslovnika. Dakle, on, nakon završenog vašeg antiposlovničkog i anticivilizacijskog izlaganja, kaže kako je to, nije baš zgodno. Ali onda posle toga na pokušaj poslanika Živkovića da ukaže na to, Živković dobija ne jednu, već dve opomene. Dakle, to je to što vi kažete, hteo sam da zaštitim poslovnik. Čisto da evo ono malo građana što ovo prati da zna kako ste vi to sjajno zaštitili poslovnik, kao i šef vaše poslaničke grupe u drugom kapacitetu, ovde prisutan gospodin Babić, koji je meni rekao da mi treba usluge gospođe Barišić, koja je studirala u Nišu 96. kad su svi normalni studenti, po meni normalni u političkom smislu, dakle, da ne mislite da pričam o vašoj struci i da me Babić ne bi pogrešno citirao, i bili na ulicama i protestovali protiv. E pa, onda treba, onda bolje nemojte da pričate to što ovde pričate, onda znači da niste ništa razumeli. Ali mi je žao što niste zaštitili pre svega vašu struku. I neetički ste se poneli više puta, jer ja razumijem da vi imate poseban odnos podrške i svega ostalog i možda, evo malo iz vaše struke, možda neku očinsku figuru vidite u gospodinu Babiću, ali mislim da kao psihijatar ste morali reagovati. Kad je gospodin Babić, molim vas, sad vas gledam u oči, rekao meni da meni trebaju vaše usluge. Zašto tada niste ustali pa rekli gospodin Babić je gnusno postupio i prekršio poslovnik i nudi moje usluge Borku Stefanoviću, ja mislim da mi nudi usluge kao intelektualno, samo nemojte, ne, pa nemojte sa mnom preko stola da se raspravljate. Uzmite reč pa recite. To ste isto mogli da naučite. Druga stvar, znači vi mislite da imate pravo kada neko ovde na argumentovan način, čini mi se, vi naravno nećete složiti, iznosi šta je problem u svemu ovome, vi ćete sada da spominjete paljenje Skupštine, vinograde, malo pre ste vi spomenuli, e, time pokazujete koliko vam je stalo do poslovnika i do odbora u kojem ste članovi. E, to je sramota. Zato što mi lepo preko gospođe Martinović i mene i ovde dva pristav, druga poslanika opozicije, molimo, tražimo da ne usvojite odbor, da se razgovara o tome kako će se institut opomene u buduće u praksi koristiti, ne sporeći da predsedavajući ima pravo na to, gospodine Babiću, kao i hoću da preciziram, nijednog momenta nisam dovodio u pitanje moralnost bilo koga za stolom. Molim vas. Ja znam da vi volite da izvrćete sve što ja kažem. Sjajni ste u tome. Nijednog momenta, kad sam govorio da morate duboko u sebi u mračnim kucima ličnosti, to je gospođa Barišić može da vam objasni da to imate i vi, i ja, i bilo ko, da potražite primere vaše kažnjavanja podlačenja. Nemojte da kažete da sam ja rekao da ste vi nemoralni i da imate mračne delove ličnosti. Konsultujte se sa koleginicom Barišić koja je psihijatar. I vi ste mogli recimo da ustanete i da kažete to što ste zbog lumbaga išli kod lekara, gospodine Babiću, možda ste išli kod neuropsihijatra ili neurohirurga, a ne kod psihijatra. A nije vam palo na pamet, nego ste to rekli, pa ste rekli druge stvari. Aj to što smo mi iz Demokratske stranke lopovi, što je Živković vinogradar, što smo palili Skupštinu. Fali još samo da smo ubice. I ništa vam to nije problem. 32 opomene kazne su izrečene. Od tih 8 je dobila većina. 8. Mahom, da, proverio sam. Mahom Marijan ili neko ko je nasrto na predsednicu Skupštine. Nasrto fizički. Evo da je branim, nije prisutno. I kako je to isto, kažete? Isto je, kaže. Isti smo u pravima, gospodine. U pravima moramo biti isti. Politički nikad nećemo biti isti. U političkoj snazi nećemo biti isti. Jer ćete vi da pobedite ili ćemo mi da pobedimo. Sad ste pobedili vi i to značajno, sledeći put ćemo mi. Pa ali mi treba onda ovo isto da radimo? Pa na šta to liči? Pa to ni na šta ne liči. Imate poslovnik
U redu, slažem se, neko je rekao, moramo, mislim da je kolega, prethodni govornik, rekao kakav je, mora se poštovati, slažem se. Ali onda, složit ćete se sa mnom da gospodin predsednik odbora Babić greši kad se poziva na to koga je doneo i šta je radio. Pa ako ste sami rekli da moramo, čemu onda ovo pozivanje na to? Zato što negde u tim dubinama vaše duše znate da niste u pravu. Znate vi duboko da niste i osjećate jezu dolazećih političkih dana gde ćete vi biti u ovoj situaciji. Nadam se samo da Živković neće biti u poziciji da on vama vodi sednice, nego ipak neko koji ima malo više takta. Ali verujte da se taj dan približava. Približava se. Ja vas molim da to uradite i zbog vas, i zbog parlamentarizma, i zbog budućnosti Srbije. Znači, niko ne dovodi u pitanje ni moralni kredibilitet, niti dovodimo u pitanje vaše stavove, jer vi na njih imate apsolutno pravo. Ne dovodim u pitanje, gospodine Babiću, ni način na koji vodite sednicu, sem kad ono, raspravljate se preko stola sa poslanikom, mislim da vam to ne priliči. Šta god da vam kažu. Možda da ćutim? Ne, ali zna se, ne možemo svi u isto vreme. Ako krenemo svi u isto vreme, na šta to liči? Onda je to svađa, onda to nije sednica, razumete? Ja vas samo molim da, evo, vratimo se u neki tok, pa da kažete i izglasate te kazne, ako ste već tako odlučili, ili, gospodine Babiću, da čini mi se sa jednom dozom dobre volje prihvatite, bez obzira na emocije koje su se pokazale, predlog koji je po meni u interesu parlamentarizma, u interesu demokratije i slobode i koji vraća predsedavajući kogod on bio u okvire nekih pravila. Ako sada pređemo još jednom preko toga, ja znam da možete doneti 5 kodeksa. U svakom od tih kodeksa će biti klica neslobode. Zašto? Jer ono što je za mene istina, za vas je neprimeren govor. I to nikad neće biti prevaziđeno. Nažalost. Nažalost, Srbije. Znači, ja kad kažem nešto, recimo, na primer, gospodin Vučić ne ispunjava predizborne obećanja, vi ćete me kazniti. Jer to je neprimereno za vas, a za mene je to istina. Zato nikad nećemo biti isto, razumete? A nemojte da suzbijate manjinu, bit ćete vi manjina ubrzo. Ja vas molim, shvatite ovo kao apel, gospodine Babiću. Zaista, iskreno vam to kažem. Pokušajte da ovu odluku ne usvojimo. Da je ne usvojimo. Imate sjajnu priliku da pokažete da većina može biti i veća nego što misli zaista o sebi. Hvala. Zahvaljam se, gospodine Stefanoviću. Samo malo strpljenja, gospodine Živkoviću. Nigde ne žurimo. Gospodine Stefanoviću, izrekli ste neke stvari koje nisu istinite. Da je 6. 8. Nije istina. Evo, gospodin Cvijan, gospodin Atlagić, gospodin Marijan, gospodin Arsić, pa opet gospodin Rističević i to dva puta, pa gospodin Nikolić Feman, pa gospodin Obradović, pa gospodin Aca Radović, pa gospodin Marijan. Pa ne, čitam vam samo reći, samo prošli saziv. Pričavam. Vidite, kada ja gestikuliram, kada ja vodim dijalog, kako kažete, preko stola, onda ja kršim poslovnik po mišljenju gospodina Stefanovića. A kada to isto gospodin Stefanović radi sa mnom, onda je to demokratska tekovina. Ja mislim da je to bahato. Ja mislim da je to bahato. Kad ne slušate sagovornika, kada mislite da možete da kažete šta god hoćete, da uradite šta god hoćete, a da sa druge strane stigne samo osmeh, možda aplauz, možda neki tvit, tim ću završiti zaista, ali na neistinu apsolutno moram da reagujem i čitao sam listu i na toj listi je i moje ime i glasao sam i tada za sebe kao što ću danas glasati za gospodu Pavićevića i Živkovića. Očinski odnos sa gospođom Barišić, nemam, imam dve ćerke prema kojima imam očinski odnos, u tu smo u sličnoj situaciji sa svim ostalima, kolegijalan odnos, bili u mojoj poslaničkoj grupi kojom predsedavam, bili u bilo kojoj drugoj grupi. Što se tiče nečega što je iza nas, a to je ono što sam vam poručio i u jednoj emisiji u kojoj smo gostovali. Mržnja je osjećaj koji je loš, mržnja je osjećaj koji truje prvenstveno onoga koje osjeća, mržnja je kao bumerang, odapnete ka nekome,
misliti da će ga udariti, povrediti, a on se oko tog nekog samo zaokrene i vrati se u vašu glavu. Baš zbog tog kolegijalnog odnosa prema svima, pa i prema vama, sam vam nekoliko puta i za skupštinskom govornicom i u emisiji, i evo sada, a i tada, kada sam se pozivao na usluge gospođe Barišić, govorio za vaše dobro, jer loše je kada nekoga nosi mržnja. U bilo čemu. I u parlamentarnom životu i bilo gde. I to sam govorio za vaše dobro. Da li ste me vi shvatili na dobar ili loš način, to neka ostane za vas. Što se tiče toga kako mi je to loše radimo, kako ćemo brzo biti smenjeni zbog ovakvog rada, zašto se vi ti na tako nešto brecate? Pa vama treba da bude drago, treba da kažete super, rade loše, mi ćemo da ćutimo, da ih pustimo, vidiš kako oni rade loše. Vi nas ispravljate kao nešto. Čemu sve to? Svako od nas ima svoju politiku koju zastupa, ima politiku koju sprovodi. Srpska napredna stranka je sa svojom politikom izašla pred građane Republike Srbije, mnogo puta do sada. Dobili smo podršku tu koju smo dobili. I onda u budućnosti, kada ne budemo dobili, neću smatrati da je to ništa katastrofalno, jer nijedna od ovih stolica nije moja, nije moja dedovina. Naročito ne, i ne mogu da se zaborave dani i trenuci kada su iz ove skupštine tako demokratski, tako štiteći iznošeni televizori i umetničke slike, iste te fotelje, iznošene ko zna gde. Neke još uvijek nisu ni vraćene iz tog tako visokog doma koji štitite. Voleo bih da ste ga štitili i tada. I u onim trenucima kada je Srpska napredna stranka tu ispred doma Narodne skupštine imala tu kritičnu masu, imala tu energiju, zamolili smo ljude da se raziđu. Zato što promene u Srbiji mogu da se dese ne paljevinom, ne prebijanjem ljudi, ne terorom, već na izborima onako kako građani Srbije to odluče i odrede. I ja sam ponosan na takve odluke koje smo u prošlosti donosili. Gospodine Živkoviću, zadnji krug. Ni zadnji, ni poslednji, možda bude drugi sa vama. Kako se... Evo, svašta je ovo izrečeno mnoge godine, sećanja. Ne sećam se da ste vi studirali u Nišu, žao mi je što u mom sećanju ne postoji ta važna činjenica. Ne znam zašto bi trebalo da se ja sećam da ste vi studirali u Nišu. Lepo je što ste studirali, lepo je što je to bilo u Nišu. Stvarno ne znam što bi se ja toga sećao. Naravno sam ponosan na 1996. godinu kad su bili ti građanski zimski protesti posle izborne krađe. Naravno da sam ponosan na 2000. godinu kada je narod na izborima kasnije i 5. oktobra sklonio jedan režim koji je stajao na putu budućnosti Srbije i to što se desilo sa ovim parlamentom nema nikakve veze sa tim događanjima. Naravno da uvek ima ljudi koji su neodgovorni, to nije bio ničiji plan i to se zna i nema potrebe da ja o tome pričam. To je istorija već ponovila više puta. Ponosan sam i na 2003. godinu, kad sam čuo da su neki plašili tada. To je malo nezgodna stvar, zato što... Svako se osjeća nesigurno tada. A ministre, stvarno, ovo je duhovito, pošto vas nisu čuli, oni koji ovo slušaju, rekli ste da sam ponosan na 2003. zato što su mi ubili premijera. To je stvarno... Ja s vama nemam šta da komuniciram, pa to ne može da pita niko ko ima bilo kakvu trag dobrih namera, ali vi niste tema uopšte. To je potpuno nebitno. Ponosan sam na ono što se desilo, naravno, u akciji Sablja, kad su se svi kriminalci u Srbiji plašili. A tad se samo oni kriminalci koji nisu bili dovoljno pametni nisu plašili. Inače, svi koji su imali minimum mudrosti, su se plašili, bili u mišim rupama, kasnije u zatvoru, osuđeni, i to je jedan posao na koji sam ponosan. Vinograd, naravno da sam ponosan i na to, i ne bih da ovde trošim vreme oko toga, ali bilo kome
kome treba neki savet iz vinogradarstva, bilo u finansijskom smislu, bilo u smislu agronomije, ja sam spreman da, kad imate vremena, da o tome pričam, ali to nije tema na ovo sad. Očigledno je da postoji, očigledno da postoji i neki treći izvor, treći centar moći. Znači, nije samo SNS sa Novog Beograda ili Asomakum, očigledno da tu postoji i ideolog u Skupštini koji se zove glavni ideolog, znači, to je temelj vaše ideologije i glavni kreator vaših ponašanja, to je uvaženi kolega Marijan Rističević. Ja mislim da ovde već ima puno kandidata koji bi da budu Marijan Rističević i ja vam želim da uspete u tome. Žao mi je što sa ovim drugim govorom prekineo jednu idiličnu, jednopartijsku kolektivnu psihoterapiju i na kraju postavljam pitanje da li imamo kvorum za rad ovog odbora. On je kvorum, jel? Ja pitam da li imamo kvorum, pa to očekujem od predsednika da dobijem taj odgovor. I niko ovde nije kvorum kad dođe, nego kvorum je jedan broj koji je preko polovine ukupnog broja, kao što znate. Zahvaljujem se. Slažem se u nekim stvarima. A to je da vinogradi nisu tema. Verujem da se time bave neki drugi ljudi sa nekim drugim legitimacijama i drugim ovlašćenjima. I nekada se bave, treba da se bave, tako je, o svemu i o svakome. 2003. godine sam se, kao i svi građani Srbije, podržavali pokojnog premijera ili ne podržavali, osjećao nesigurno kada živite u zemlji u kojoj su bili premijera. Bezbednosno, bilo kako, smo se osjećali i loše i osjećali nebezbedno i osjećali loše i šta god. I iz tog razloga, opet, efekti akcija koje su sprovedene u mesecima posle toga, opet govori tužilaštvo a nažalost i refleksija koja je išla na budžet, da su od hiljade i hiljade tih ljudi pritvoreni bez jasne optužnice, koji su posle toga i naplatili čak te zatvorske dane, i napravili ste na taj način teret i za budžet i za državu. Nije vaše, pa možete da odmahujete ruku. Razlika, voleo bih da govorimo o činjenicama, vi ste pokrenuli to i nemojte da dobacujete, jer sam vas ja pažljivo slušao. I nije to sve, dame i gospodo članovi administrativnog odbora. Ja ovde imam jednu zanimljivu prepisku od danas. Zanimljivu prepisku koja, gde mogu da kažem i da se osjećam i nebezbedno, zbog poziva gospodina Živkovića i tih pratilaca koji su često iza nekih čudnih imena i još čudnih fotografija. Na tim društvenim mrežama, u zemlji koja je tako pod strogom kontrolom, pod znacima navoda, ja sam danas nazvan inkvizitorom. Okej. Ne znam da li će imati dovoljno veliki šlem, pa da budem inkvizitor. Ima inkvizitor šlem. Ima inkvizitor i šlemove, šta god. Ima inkvizitor i stražite. Nose šlemove. Gospodine Stefanović, ponašajte se onako kako ste mene pozivali da se ponašam. Idemo dalje. Samo što ne mora da stavlja crnu kapuljaču preko glave. Znate ko stavlja crnu kapuljaču preko glave u Srbiji? A onda ide glavna poruka koja ide: stavite mu kesu na glavu. I sve je to podržano od gospode Pavićevića i Živkovića. Idemo dalje. Stoka hoće da vas ućutka. Evo dakle je ta rika, znate. Da li je ovo dobra komunikacija? Da li je ovo dobra komunikacija? Da vam čitam ja šta meni pišu, gospodine Babiću. Pa ne, na šta to liči? Znači, mi hoćemo vama kesu da stavimo na glavu. Mi iz opozicije. Pa na šta to liči? Pa stvarno ste prešli svaku granicu.
svako. Čitate šta pišu ljudi na Twitteru? Pa znate šta pišu za nas? Jer vi znate, ovi vaši centrale botovi šta pišu za nas? Pa ne, ali našta to liči, optužba da mi hoćemo da izvršimo likvidaciju, ja sam to tako razumeo, da stavimo kesu na glavu, mi vama. Ja ne dozvoljam da mi neko stavlja taj. Izvinite. Pa ne, a što to, neću da dozvolim ovako ponašanje, izvinite. Izvinite, molim vas. Ste završili, gospodin Stefanović? Jesam završio sa. Vi prestanite da mi polišete jeste završili sa nečim što nema veze s ljudima koji sede ispred vas, molim. Da li ste završili sa onim na šta nemate pravo i na šta ste mene uporno danas svo vreme opominjali? Ja se vama izvinjam, ali ovako... Ne morate da mi se izvinjavate, ja ne tražim izvinjenje, ali hoću da ukažem na situaciju i na atmosferu koja se pravi u našem društvu, na društvenim mrežama i koja nema nikakvu reakciju. Nisam rekao ni u jednom trenutku da je gospodin Živković izbacio ovakav komentar. Ali, ukoliko se to desi iza rečenice sramna sednica administrativnog odbora pomerena za 15 časova, dolazimo itd. itd., nisam video ni jedan tweet gospodina Živkovića koji je rekao to je sramno, to na taj način se ne komunicira, ne podržavam tako nešto. Nisam čuo, nisam video. Nije dato gospodine Stefanoviću. A kada se pređe preko nečega ovakvog, pretećeg i lošeg, to samo može da se shvati kao podržavanje takvih stavova. To može da se shvati samo kao podržavanje. Nije razvučeno vrlo eksplicitno i tačno. Da li ovako nešto očekuje da se napravi jedna dobra komunikacija, dobra jedna atmosfera? Svega onoga na što ste nas pozivali. Savest, pravda, čast, poštovanje, šta je ovde? Šta je ovde? Da li ću ja danas otići moje porodice? Nisam plašljiv. I reći, evo, sedeo sam sa kolegama koji kažu, ok, je dobro je staviti mu kesu na glavu. Ko to kaže? Ali time što se neko ne ogradi od ovoga, iz kolegijalnih razloga, evo, gospodin Pavićević kaže, a što bi se ogradio od toga? To je strašno. Pa vrlo dobro, gospodine Pavićeviću, znate. Vrlo dobro, gospodine Pavićeviću, znate. Ah, ne postoji veza. A postoji veza između onoga što vi dobijate sa botovima i Srpske napredne stranke. Kako to znate? Kako to znate? Kažu, mi smo botovi. Nemojte, gospodine Stefanoviću, mislim, nemojte, koristite, imajte iste aršine. Nemojte, za jedne važi za jedno, a za druge važi drugo. A što vi ne reagujete? Zato što, na šta? Na pretnje, na najgnusnije stvari koje govore. Prvo, ja ne koristim društvene mreže, baš zbog toga. Ja više volim živu reč i da se pogledam u oči i pozivam sve koji tako se kriju iza nekih profila i tako su snažni i jaki da izađemo jedan na jedan pa da se ispričamo lepo. Nemam razloga da se krijem iza na bilo kojoj društvenoj mreži, mada cenim sve to što mogućnost da se izraze svoji stavovi, ali ne mogu da prihvatim da neko Aris Movsesijan ili kako već, ili neki Dragan, ili neki, ne znam ni ja već kako, sa vrlo simpatičnim slikama u pozadini, mi stavlja kesu na glavu u retvitu ili tvitu ili šta već na tvit gospodina Živkovića. I da to ne doživi, bar jedno, ne znam kako bi, bar bi ljudski rečeno, ne slažem se sa tim. Ne, ćutanje. Evo, stižemo, sve ćete da pokažete, sve ćemo da pokažemo. Nemojte da mi donese još papira o svim tvitovima i o svim stvarima koje su stvarane. Nemojte, molim vas. Hteo sam da pokažem samo u kakvoj atmosferi mi zapravo radimo. Gospođo Martinović, izvolite. Samo da se nadovežem na ovo čemu ste vi sada upravo zaključili ovaj govor. Dakle, baš zbog ovakve atmosfere, ja još jedan put apelujem da ispred forme stavimo suštinu, da se ovakve rasprave ne ponavljaju ni u skupštinskoj sali, ni na sednici ni jednog odbora Narodne skupštine. Mislim da je to mali korak dobre volje. Ovim se ne traži preispitivanje odluke predsedavajućeg, kogod on bio,
o tome da li je izrečena mera za održavanje reda osnovana ili ne, jer to mi ne treba ni da radimo, mi samo odlažemo odlučivanje o izricanju novčane kazne. Hvala. Zahvaljujem se, gospođo Martinović. Gospodine Živkoviću, evo da ne budem nedemokratski nastrojen, izvolite. To ne može da se reši samo jednim aktom davanja reči. To, demokratičnost je malo ozbiljnija građevina. Ja ali sam ništa upalio, ja izvinite. Dobijem ovo po poslovniku, naravno. A, stvarno je ta tirada od malo pre bila jako interesantna i taj strah od Twittera, to je ona klasika, to, ja mislim da koleginica koja je studirala u Nišu će se složiti sa mnom, to je onaj strah od nepoznatog i to je potpuno prirodan strah i tu nema nikakve kesa na glavi. Opasnosti. Kakve to ima veze sa mnom? Ja, ako imam nekome nešto da kažem, da mu poručim i preporučim, ja to radim direktno. Ima, i tako mi se zove nalog na Twitteru, Zoran direktno, i mislim da, ako možete da mi prebacite šta god hoćete, ali to da se ja krijem iza nekoga, to teško možete, čak i u najgoroj nameri da smislite tako da gledeš. Na tome, to šta vam pišu na Twitteru, javite se doktoru Stefanoviću da vas zaštiti, ja vam to kažem ozbiljno, pošto mi imamo brdo pisama koje nam dolaze sa raznih strana, sa mnogo težim pretnjama, pa ja, pošto sam ja na to oguglao, kolega Pavićević je neki dan bio u policiji da prijave jedan takav, ali to nije tema za javnost. To je naš odnos prema tome i to će tako ostati. Niste mi dali odgovor da li imamo kvorum. Ja bih volio da eksplicitno mi kažete koliko članova ima ovaj odbor i koliko članova je prisutno. I mislim da je to minimum poštovanja pravnih akata, odnosno akata koji donosi ova skupština i ovaj odbor. Ako mogu da dobijem tu magičnu informaciju, ja bih bio vrlo zadovoljan, a posle toga ću morati da vas napustim, pošto sam ja odgovoran čovjek i zakazao sam nešto u 7 sati u mestu koje je mesto studiranja uvažene koleginice, tako da moram da pođem i da poštujem saobraćajne propise, ali sam siguran da će gospodin Pavićević kao drugo optuženi i kolega Stefanović i koleginica Martinović biti apsolutno na visini zadatka. I odbrane ne mene, nego ovog doma i njegove časti. Gospodine Živkoviću, pošto se tako dobro razumete u društvene mreže, ali i poznavanje rada na računaru, možete da pogledate u uglu vašeg računara trenutno prisutno 9 članova odbora, tako da je to vrlo vidljivo na ekranu, samo mora da se potraži, morate da se skoncentrišete trenutno prisutno 9 članova od 17, što je većina. 17 je po poslovniku koji poštujem, a 9 piše na vašem računaru i na svakom eto. Gospodine Pavićević, izvolite. Evo, ja bih po tački dnevnog reda. Tačka dnevnog reda, ova druga, je razmatranje obaveštenja generalnog sekretara o izricanju mere održavanja reda Zoranu Živkoviću, narodnom poslaniku Nove stranke. Ja bih ovde hteo da pokušam da ubedim sve članice i članove ovoga odbora za administrativno, budžetska i mandatno-imunitetska pitanja da se ne usvoji odluka o kažnjavanju Zorana Živkovića, jer je to po poslovniku moguće. I ako mogu da ponudim neke argumente za to i da saopštim još jedan predlog na kraju. A prethodno, gospodine Babiću, ipak vama jedna proceduralna napomena. Ja sam smatrao da je veoma važno da imamo jednu vrstu reda u organizovanju sednice odbora, ali i reda na samoj sednici odbora. To je sve regulisano članovima 82, 108, 115. I ja smatram da imamo problem jer je narušen red u organizovanju sednice odbora. Evo, ako mogu samo da to pokušam da objasnim. Sednica je zakazana za 13 sati, ja sam ovde jedna tačka dnevnog reda zbog izricanja kazne. U 11 sati smo saznali da je odloženo za 15 sati i ja smatram da je to neka vrsta takođe neodgovornosti u organizovanju sednice, a jedne vrste nereda koji postoji. Ja sad kad uzmem primer samo Fakulteta političkih nauka, ja tamo studentima nekoliko dana unapred moram da javim
onda mora s njima se dogovori, na primjer, kada se nešto otkazuje, a ovde neki hir tako može da pomeri ili odloži jednu sednicu jednog odbora. Ja smatram da to nije u redu. To je jedna stvar. Druga stvar, gospodinu Zoranu Živkoviću su na osnovu člana 109 izrečene dve opomene na sednici 2. decembra i danas na sednici odbora razmatramo obaveštenje generalnog sekretara o tome i tu raspravljamo i na osnovu člana 65, a ne samo na osnovu svih ovih drugih članova poslovnika. I sad ja smatram ovako, da bismo mogli da razmotrimo na dobar način ovu tačku dnevnog reda, neophodno je da napravimo jednu vrstu rekonstrukcije dijaloga koji je vođen na sednici. A evo šta kaže rekonstrukcija. Sve je počelo, naravno, od govora gospodina Markovića, Aleksandra Markovića ovde, iz Srpske napredne stranke, koji je rekao ovako. Kaže, kaže, nemam ništa protiv, ovde među poslanicima postoji izvesan broj lekara, pa ako gospodin poslanik misli se na Zorana Živkovića, ima neki problem, ima ovde i psihijatara. Pazite, ja sam smatrao da je to bio osnov za izricanje ne upozorenja, nego opomene, na primjer, gospodinu Markoviću. To se nije desilo, a gospodin Marković, ja mislim da ste vi saglasni, gospođo Barišić. Time uradio dve važne stvari. Jedno je, rugao se pojedincima kojima je potrebna podrška psihijatra, a druga stvar, ovo je teška povreda dostojanstva Skupštine. Nema opomene. I onda se gospodin Živković javio da zaštiti dostojanstvo Narodne skupštine i njemu je izrečena opomena. Dakle, moj predlog je svim članicama i članovima odbora da se ovde zaštiti poslanik koji je štitio dostojanstvo Skupštine i očekujem od svakoga pojedinačno da glasa shodno svojoj savesti. Hvala vam. Zahvaljujem se, gospodine Pavićeviću. Ono što bi trebalo da znate, pozivajući se na tu čestitost, ja ovu sednicu niti vodim, niti sam je zakazivao sedeći u joga položaju na katedri, ali ni na stolu na kojem obavljamo ovu sednicu. Mislim da su to odrazi poštovanja koje ste vi pokazivali prema mestima na kojima ste bili. Sednica je pomerena sa 13 na 15 časova zato što je gospodin Aleksandar Jablanović izabran za ministra u Prištini, je trebalo par sati po okolnostima i po uslovima vremenskim koje su bile ne baš tako lepe i lagane za vožnju, a niti je put tako kratak, da dođe do Beograda. I zbog toga je ta tačka i ta tema bila prva i zato što nam je bila prioritet, a ne zakazivati pa odlagati zbog kazni ili ne znam ti čime. Tako da toliko o razlozima za odlaganje, od razlozima za odlaganje same sednice. Retrospektiva, pa možemo da pričamo o tome dosta, ali je poslovnik jasan i poslovnik jasno određuje zašto i šta radi administrativni odbor, bar kada su, bar kada izricanje mera opomena u pitanju. Međutim, ono što ponovo ću reći, što je mnogo žalosnije, što je mnogo opasnije, što je mnogo teže nazivati kolege da riču, da su još neki delovi pored protočnih bojlera, vređati nagluvog potpredsednika Skupštine, pozivati se na i govoriti o kolegama da su nesavesni, da nisu pravični i sve ono što smo danas čuli, pa do toga da se niste ogradili od ovih vaših tvit prijatelja, saradnika, poštovaoca, podržavaoca, koji su meni, a verujem, na taj način poslali poruku. I nisam tu ja bitan, ja sam jedinka koliko je poslata poruka da sve koji drugačije razmišljaju, pa čak i onim građanima koji za takvo drugačije razmišljanje daju podršku, treba staviti kesu na glavu. E, to je opasno i to ne može ni jedna ovde izrečena opomena da promeni. Gospodine Marković, izvolite. Hvala, gospodine predsedavajući. Pa osjećam obavezu da
eto, ponovo uzme malo vremena svima vama, ne bi li pokušao da odgovorim na direktno prozivanje mog imena i prezimena od strane gospodina Pavićevića, iako mu to ne zameram, dakle, obzirom da jesam bio učesnik, ali ništa više od toga, dakle. Ne znam, gospodine Pavićeviću, šta je nejasno u tome ako ja kažem da sam pokušao da zaštitim Narodnu skupštinu i poslovnik Narodne skupštine o radu tog dana, ako sam se pozvao na povredu poslovnika, reklamirajući član 106, koji govori o tome da poslanik može da priča samo o tački dnevnog reda. I to lepo objasnio prilikom situacije u kojoj mi je predsedavajući dao reč. Objasnio da je 4,5 minuta prethodni govornik, odnosno gospodin Živković, pričao o stvarima koje nisu na dnevnom redu. Apsolutno nikakve veze sa dnevnim redom nisu imali. I osetio sam potrebu da reklamiram. Na taj način da zaštitim poslovnik o radu. U onome što ste vi našli za shodno da mi zamerite u okviru mog obraćanja prilikom reklamiranja povrede poslanika, je i to da sam ja rekao da neki poslanik ima zdravstvene probleme i to ste mi zamerili. Da, ali ako ste pažljivo pročitali, ja verujem da niste, ali vas sad pozivam da pažljivo pročitate, ja mogu da vam pročitam. Dakle, gospodine predsedavajući, ako vi budete dozvolili da se ova sednica pretvori u cirkus i u to da poslanici mogu da pričaju kako šta kome padne na pamet, jer to je bio slučaj. Poslanik Živković je pričao o svim mogućim stvarima, onome što ga trenutno interesuje, što ga ne interesuje, ono što ga muči tog trenutka. Ja sam to lepo ilustrovao i rekao, možda ovde neko od njih ima neke ljubavne probleme, možda je nekog ostavila devojka to jutro. Pa onda idem korak dalje, pa kažem, možda neko od njih ima i zdravstvene probleme, pa evo ima i lekara, rado će mu pomoći. A sve u cilju da se rasprava tog dana vrati u neki kolosek, da se vrati u neki normalan tok. I to ja mislim da je svima jasno. Mislim da to niko, prosto ni u onoj sali gde se vodila plenarna sednica, ni večeras, osim možda gospodina Živkovića ili gospodina Stefanovića, koji očigledno imaju problem sa tim. Odnosno, ja verujem da oni nisu shvatili suštinu moje diskusije i pokušao sam sada da, eto, to malo pojasnim. Nažalost, oni više nisu tu, ali računam, vi ste tu, pa prenećete im. Hvala vam na strpljenju. Šta se dešava sada, nema predsednika odbora, se prekida se? Ne prekida se, evo da je... Ne, ja još uvek govorim. Molim vas, pa ovo je stvarno neverovatno. Da nema predsednika odbora dok traje sednica odbora i da mi treba sada da čekamo. Šta? Molim vas da se prekine ova sednica. Imaš ti način da me isključiš? Imaš ti način da me isključiš? Teče mi vreme. Ali sednica teče, ako pogledate gospodine Pavićeviću, 3 minuta i 25 sekundi traje moj govor. Ja sam u govoru, ali ja sam u govoru. Nisam ja... Sednica mora da se prekine. Ako sam napravio malu pauzu, ne znači... Gospodine Pavićeviću, ja ako sam napravio malu pauzu u toku svog jednog izlaganja, kontinuiranog izlaganja koje teče i u ovom trenutku, dok me prekidate, ali vi me prekidate, reč sam dobio ja, gospodine Pavićeviću, upadate mi u reč i u vremenu koje sam dobio od predsedavajućeg, da vam se obratim i koje koristim upravo, evo, 4 minuta i 10 sekundi, vi mi upadate i onemogućavate me. Ja ne znam, iskreno da budem, ne znam na pamet da li postoji sankcija za tako nešto na sednici odbora. Verujem da je možda i propisana, možda i nije, ali nije mi to cilj. Cilj mi je da završim moje izlaganje koje ste prekinuli. To da li je predsedavajući trenutno u sali ili ne, možda je otišao na sekund do toaleta, mislim da ne postoji način da mu to uzmete za zlo, dakle, ili da pokušate da insinuirate neku povredu nekih propisa na ovoj sednici. Predsedavajući će se vratiti svakog sekunda. Dakle, da ste pažljivo pogledali moje steno beleške, videli bi da sam insistirao na zakonitosti u radu tog dana, dakle, sednice i Narodne skupštine. Pogotovo što je tog dana bila jedna važna tačka dnevnog reda, evo, predsedavajući se vraća, prošlo je 10 ili 15 sekundi,
tog dana je bila jedna važna tačka dnevnog reda, tačka dnevnog reda koja je izuzetno značajna za građane Srbije i tim pre je moja odluka da se javim i da pokušam da skrenem pažnju predsedavajućem bila, da kažem, teža i značajnija u tom trenutku. I mislim da sam dobro postupio i hvala vam puno na vremenu koje ste mi dali. Zahvaljujem se gospodine Markoviću, gospođa Anastasov. Predsedniče, predsedavajući, pa ja bih zaista htela da uzmem učešće u ovoj današnjoj sednici, ako sam pažljivo slušala izlaganja i gospodina Pavićevića i gospodina Živkovića i gospodina Stefanovića i svih ostalih članova odbora, ali zaista smatram kada govorimo o ovoj tački dnevnog reda, gospodinu Živkoviću, da način na koji se on odnosi i prema parlamentu Republike Srbije, prema narodnim poslanicima, o kojima izriče najgore reči, prema predsednici koju zaista dugujemo i moramo da poštujemo, prema uopšte predmetu, to je tački dnevnog reda o kojoj je sada reč, ja smatram da zaista tu nema mnogo polemike i moramo na najbolji način da ispoštujemo poslovnik i na najbolji način da reagujemo. Ja mislim da su ovde većina poslanika koji su bili prisutni imali zaista jedan pomirljiv ton, jedan zaista konstruktivni sastanak, sem tih nekoliko ružnih reči gospodina Živkovića i smatram da svako može svoje različito mišljenje ili svoje drugačije mišljenje da izrazi na najbolji mogući način, obzirom da je predstavnik građana. I evo, gospođa Martinović je imala drugačije mišljenje, ali ga je zaista obrazložila na najbolji mogući način. Da je na takav način nastupio gospodin Živković, mislim da bi drugačiji ton imao ceo sastanak. U ovom slučaju zaista smatram da ono što je rečeno zapravo se i potvrđuje njegovim nastupom. Ja sam iz Niša, ja naravno imam obaveze, ali ja sam odlučila da ostanem i da ispoštujem ovaj odbor i on je trebalo da nađe vremena da ostane ovde i da nastavi da govori o temi, jer je on zapravo tema i njegov način ponašanja. Tako da zaista mislim da moramo da mnogo drugačije razgovaramo, da ne smemo da se delimo na vladajuću većinu i poziciju, već na narodne poslanike koji su predstavnici građana, da su ti građani glasali za nas, da oni gledaju prenose i sednice i skupštine i odbora i da moramo, zaista moramo naći načina da promenimo sliku parlamenta koja je počela da se menja u prošlom sazivu i da ne dozvoljavamo da reči kao što je RIK-a i slično budu rečnik nijednog narodnog poslanika, a svakako ću glasati za ovu kaznu i za ovu meru, jer smatram da moramo poštovati poslanik, slovo zakona i da prema nikome ne sme biti drugačiji tretman, bilo da je poslanik vladajuće većine ili poslanik opozicije. Hvala. Zahvaljujem se, gospođo Anastasov. Darko Laketić. Pre svega, jedno permanentno pozivanje opozicionih poslanika na toleranciju, odnosno netoleranciju vladajuće većine s jedne strane, s druge strane pozivanje na to da je ovde neko ugrožen, da jednostavno postoje povređena nečija prava, mislim da je nešto što jednostavno ne odgovara istini. Evo zašto, obrazložit ću. A obrazložit ću i zašto u sve to sumnjam. Mi smo, evo u današnjem celodnevnom radu, zaista čuli mnoštvo uvreda od strane gospodina Živkovića, pre svega, ali i gospodina Stefanovića, i ja stičem utisak da su gospoda, naše poslaničke kolege, opozicioni poslanici, danas ovde došli isključivo zbog toga da bi vređala poslanike vladajuće većine ili, što još gore, da vređaju sve one koji misle suprotno nego što misle one. To je ono što smatram ne sme da postoji u ovoj skupštini, ne sme da bude nešto na čemu će se bazirati bilo koje političko delovanje. Ako se političko delovanje bazira na ovakvim stvarima, bazira na tome da se vređanjem, nipodaštavanjem, unižavanjem svega što je suprotnog stava nego što taj poslanik misli, dakle,
ukoliko to bude osnova za takav vid političkog delovanja, mislim da tome definitivno nema mesta, ni u ovom domu, ali i van ovog doma, dakle, uopšte u politici. S druge strane, znači, čuli smo od njih mnoštvo uvreda i na kraju jedan i drugi izlaze, imaju zakazane sastanke, ne poštuju naše vreme, izvinite, ali ja sam došao iz Prokuplja, koleginice iz Niša, prevalili smo 250-300 km da bi došli i ispoštovali današnju sednicu i čuli različite stavove i doneli zajednički sud u svemu tome. Ne moramo se složiti, ali moramo ratovati argumentacijom, boriti se argumentima. I to je časna i politička i ljudska priča. Ali očito da nisu svi spremni da pogledaju istini oči, očito je da nisu svi kadri da poslušaju istinu, očito je da ta istina mnogo boli. I ono što mogu isto tako da kažem jeste da zgrožen sam, evo i predsednik Babić je pročitao tu raznorazne komentare po Twitterima i po društvenim mrežama i tako dalje. Sve je to nešto što jednostavno mora da bude nedopustivo i kažnjivo. Ne može se niko vređati, ni podeštavati, vređati ličnost čoveka i njegovo dostojanstvo. Mi smo danas imali priliku da čujemo na sednici ovako bitnog odbora od opozicionog poslanika koji je doslovce izrekao jednu katastrofalnu uvredu predsedniku odbora, dakle, a to je, koliko sam razumeo, stoka ili riče, ili ja sam te termine naveo u ranijoj diskusiji, ne da je nedopustivo, nego zaista kao ljudi sebi ne možemo dozvoliti tako nešto. S druge strane, ajde da se vratimo na poslovnik o kome smo pričali u ranijem periodu. Nikada niko, a ja nisam čuo ni gospodina Babića, da je pozivao na nepoštovanje poslovnika. Nepoštovanje poslovnika, jednostavno, kao odgovorni ljudi ne možemo sebi to dozvoliti i dopustiti. Bez obzira što je on pravljen, dakle, u periodu vlasti Demokratske stranke. Ono što mogu reći jeste da, pre svega, taj poslovnik o kome ste i vi zaista mnogo diskutovali, taj poslovnik o kome ste vi zaista mnogo diskutovali, mogu reći da mi moramo svi zajedno poštovati, gospodine Pavićeviću. I ja, evo, apsolutno, slažete se sa mnom, vidim da klimate glavu. Ali, s druge strane, pa dozvolite nam da diskutujemo, bez obzira što nemamo kvorum, ako nema uopšte, imamo kvorum. Pa, onda, dozvolite mi da kažem, ja sam vama dozvolio, molim vas. Paralelno sa poslovnikom, nešto što je vrlo bitno, jeste, gospodin Babić je pomenuo kodeks. Svi zajedno smo učestvovali u njegovoj izradi. Nažalost, do određene faze, kada ja više na tim sastancima gde smo raspravljali o kodeksu, nisam video poslanike Demokratske stranke. Što je zaista sramotno. Zašto? Pa zato što su puna usta toga da kodeks treba da se napravi, naravno, puna usta opozicionim poslanicima, da kodeks koji će se napraviti, koji će se urediti, bit će tako formulisan da se kažnjavaju opozicioni poslanici. Pa kažnjavaće se svi koji krše taj kodeks. A taj kodeks isto tako dobro znamo, da je 80-90% tog kodeksa usaglašeno u periodu vlasti Demokratske stranke. Dakle, mi smo ga samo doradili, zajedno bili u nekom periodu, nakon toga, nažalost, na poslednjem, recimo, sastanku radne grupe, ja uopšte nisam video predstavnike Demokratske stranke, da dođu sa konstruktivnim stavom, sa primedbama na taj kodeks i da jednostavno zajedno napravimo verziju koja da neće odgovarati nikome, nego naprotiv, koja će odgovarati svakom poslaniku koji je prav, koji zdravo misli, koji se zdravo ponaša, koji je moralan. E, to je suština, a ne bežati od toga. I apropo te priče, ja zaista imam utisak da vi tražite i od ove vlade, i od funkcionera Srpske napredne stranke u parlamentu, sve ono što nikada niste tražili od sebe.
A zašto to nije urađeno za vreme Demokratske stranke? Govorim i o poslovniku i o kodeksu, o svim promenama koje biste vi sad hteli. A s druge strane, postoji jedna procedura, regularna procedura. I inicirajte promenu poslovnika, učestvujte u promeni kodeksa, odnosno u izradi kodeksa. To je apsolutno vaše pravo i vi ste dobro došli. Ali očito da to nije vaša želja. Vaša želja je da permanentno, bezrazložno, neargumentovano kritikujete sve ono što je progresivno i sve ono što se jednostavno kosi sa vašim stavom. E, to nije demokratija. I ja tako ne doživljavam demokratiju. Hvala vam puno. Zahvaljujem se, gospodine Laketiću. Gospođo Malušić, izvolite. Hvala. Velika je čast biti u parlamentu, obzirom da ste vi profesor, meni je bilo zadovoljstvo da vas slušam, ali najiskrenije. Ja sam se raspitala, masa studenta vas zaista poštuje, pa sam onda u čudu shvatila, u stvari ja uopšte ne razumem šta se dešava ovo danas. Šta se desilo da vi i vaš gospodin ili kako, stranački kolega, sa toliko mržnje, sa toliko nipodaštavanja govorite o ženama. Vi kao profesor imate jednu dimenziju prema ženama koja je, čini mi se, i to sam čula od koleginica studentkinja, izuzetna. Pa me interesuje, šta se to danas desilo? Ja sam šokirana, kunem vam se sobom. Ja nikada u životu nisam doživjela ovakvu vrstu poniženja. Da mojim koleginicama i kolegama meni lično neko kaže da ričem, oprostite profesore, to je nedopustivo. Nedopustivo. Ja ću se svim snagama boriti da se usvoji taj kodeks ponašanja, govor mržnje, meni je to neprimereno, to nije deo moje ličnosti, ja sam vaspitavana u porodici gde tako nešto ne postoji. Sad sam u Odboru za ljudska i manjinska prava, ja sam šokirana, možda ću da porazgovaram i sa našim predsednikom o ovome što se danas ovde desilo. Da mene neko naziva pogrdnim imenom, ja to prvo nisam zaslužila, drugo, mislim da je to ne za parlament, nedopustivo. Ljudi, šta će misliti ljudi koji nas danas gledaju o nama? Ko čini ovaj parlament? Zar neko ko upotrebljava reči, mržnje, da će nekom staviti kesu na glavu? Kome da stavi kesu na glavu? Šta, ja sam u šoku, pa ja ne znam da li sutra da dođem na posao, šta će meni da se desi? Da li ja uopšte imam pravo da pričam o ovakve stvari? Ili treba da ćutim i da budem prosto nešto tamo negde, pošto ričem. Ja ričem, ja nikad u životu nisam rikala, ja ću probati da gledam ovo što danas pričam, da vidim da li to, ja sam šokirana, ne mogu da govorim, da li to liči na riku, molim vas. Ja stvarno, ja znam da sam uvek imala dobru dikciju, da sam lepo vaspitana, da sam završila fakultet, da se svima obraćam sa vi, u sve poštovanje vas, vi ste mi baš onako bili i vrlo simpatični, jedan od najsimpatičnijih likova i vi to znate. I uvek sam rekla, prošao pored vas, dobar dan profesore, kako ste? Tu ste pa recite. Jel tako profesore? Ja sam žena. Ja nisam zaslužila da me bilo ko vređa, mene ne vređa niko. Ako zaslužim, molim vas. Ovo su opasne stvari. Ovo su jako opasne stvari i žao mi je što me ne slušate. Ja vas pažljivo slušam i u parlamentu, prekidali ste Jacu, slušat ću vas i dalje, jer mislim da ste vrlo inteligentan i čovek koji može da zadrži pažnju. I vaša gestikulacija budi u meni simpatije. Ali mi nije jasno da me neko prozove na tako ružan način. Nikada nikoga u životu nisam povredila. Niti ću. Kako uđem u ovaj parlament od dobar dan svima koje sretnem, pa do slušanja. Ja uvažavam. Što se tiče demokratije, pa gde nam je demokratija? Mi smo ispoštovali gospodina Stefanovića, gospodina Živkovića, pa gde su vaše kolege sada da nas ispoštuju? Ja sam imala 15 vrsta obaveza, ja sam zbog vas, ja se izvinjam, ne mislim lično na vas, gospodine Pavićeviću, nego mislim na uopšte današnju diskusiju. 3 sata je prošlo. Slušali smo jedne, druge, treće, ajde sad, evo, hvala Bogu, mene neko da sluša, a pritom da ne smatra da riče. Jer ja vama delujem kao neko ko riče. Ja sam šokiran, ja to nikad nisam doživjela. Ali da ričem, molim vas, ja ne znam kako to izgleda, pa bih volala u sledećem, kad budemo imali sledeći odbor, da mi neko od vas koji je rekao da mi ričemo, da vidim kako to izgleda, pa ja ću stvarno da se potrudim, ja sam lepo vaspitana žena, da prosto ne ričem, da ne brukam ovaj parlament, molim vas.
Znači, interesuje me samo zašto su kolege koje pripadaju ovom odboru izašle? Šta se dešava sa gospođom koju ja jako poštujem? Mislim da je uvažena, da je sjajna. Molim vas, to me interesuje. Ja to nikad vama ne bih napravila. Ja bih glasala ili za ili protiv. Zašto da izađem? To je nipodaštavanje moje ličnosti, odnosno našeg odbora. Našeg predsednika koji uloži ovde vreme. Mnogo vam hvala. Ja sam opet šokirana i ja nemam daha kad pričamo o ovakvim stvarima. Zahvaljujem se, gospođo Malešić. Gospođo Barišić, izvolite. Zahvaljujem i ono što mogu da primetim, zaista da je ova sednica dinamična, verovatno i zbog same teme, a i verovatno zbog ovih gostiju koji su želeli da se eto medijski sve ovo proprati, a posle toga su kolege Stefanović i kolega Živković napustile ovu salu, što su jednom, znači još jednom dokazali da njihova neozbiljnost i nepoštovanje ovog doma zaista postoji. Meni je žao što su se oni, eto, u ovom sazivu našli u tako malom procentu i svom, jednu sreću, da kažem, našli uopšte u parlamentu, jer da su nastupili bilo kako samostalno, ne bi prešli cenzus, o tome bi mogli samo da sanjaju, kao što će biti verovatno na sledećim izborima. Ali, kolega Pavićeviću, vidim da vama ne manjka i prisutnost ne samo u ovoj sali, već i na društvenim mrežama, aktivni ste i na Twitteru i pokušavate da iznesete neke neistine. Nas ima sasvim dovoljno i za diskusiju i za raspravu i eto, kao što vidite, sasvim smo ozbiljni u onome što radimo i sasvim sigurno da hoćemo da sprovedemo ono što je najbolje za našu državu. Ono čime smo, samo molim vas, dozvolite da ja završim, jer ja vas nisam prekidala ni jednog momenta, vi i dalje dobacujete i upravo zbog toga su sve ove opomene izrečene. Jer, kao što sam i do sad govorila u prethodnim govorima, dešavalo se, znači, da se opomenu i da se oduzme reč i poslanicima vladajuće stranke, da kažem i vladajuće većine, ali pa ne znam šta je sad smešno. Evo, ja vas sad pitam i kao koleginica, narodna poslanica, kao psihijatar i kao građanka Srbije, šta vam je smešno? Jel sam vam ja smešna? Vašem kolegi, samostalnom narodnom poslaniku, ričemo. Vama vi se smete. Ne znam šta to vama ubudi takav izraz lica. Ja stvarno, evo sad pitam se i ne razumem vaše ponašanje, zaista. Posle vam je čudno što vam neki daju savjeti da se obratite ako vam je potrebna pomoć. Zaista ne mogu da razumem. Meni ništa nije smešno. Žalosno mi je sve ovo ponašanje vaše i vaša odbrana za ono za što ste sigurni da ste krivi i da jednostavno zaslužujete i opomenu i mnogo veću kaznu. Nažalost, ona je samo u ovom procentu koji jeste. Ja bih vam oduzela cijelu platu, znači pa da vidimo onda šta biste radili. Ali vaši nastupi svakako su u Skupštini takvi kakvi jesu, znači teatralni, vaše ponašanje. Ja iskreno morala sam, eto moram sad i da priznam, nekad posmatram i sa neke druge strane profesionalne. I imate teatralni nastup i to zaista pobudi nekad i veću zainteresovanost nego što bi možda bila. Ali ne razumem sad šta je u mom ponašanju toliko smiješno da se sve vreme smejete i malte ne ismejavate tome što ja konstatujem na ovoj sednici odbora. Ajde, zahvaljujem, ajde, dajem reč i vama. Pa uzit ću ponovno. Zahvaljujem se, gospođo Barišić, i delim sa vama zaista šokiranost nepoznavanjem koliko je prisutno poslanika, ali i time da se za reč u odborskim salama javlja ne sa dva podignuta prsta ili dva uperena prsta, po ovim kapuljačama i kesama to može da se vidi već jasno u elektronskom obliku, tako da u redosledu koji je predviđen, ja sam siguran da će gospodin Laketić da džentlmenski kolegijalno da prihvati da gospodin Pavićević dobije reč pre. Izvolite, gospodine Pavićeviću. Dakle, slušajući moje koleginice, narodne poslanice napredne stranke, ja očekujem da ovaj odbor danas usvoji jednu odluku kojom će meni dodeliti izvesnu nagradu za moje delanje u Narodnoj skupštini. Ovo je stvarno mnogo komplimenata za moje pripreme za nastupe, inače za nastupe. Ovo nisam očekivao na sednici, naročito na kojoj se izriče kazna meni kao narodnom poslaniku. Tako da moram da samo konstatujem jedan apsurd kome sada ovde prisustujemo. I još jednu stvar. Predlažem da predsednik odbora konstatuje da odbor nema kvoru za odlučivanje i da se ovoga momenta prekine ova sednica i da se nastavi u drugom terminu. Hvala.
Zahvaljujem se, gospodine Pavićeviću. Podsjetiću vas na poslovnik o radu Narodne skupštine, da je to svetinja za nas. Pogledajte član 72, nalazi se na 191. strani. Pogledajte i stav 4. koji se nalazi na 192. strani, odnosno 5. stav koji kaže rasprava na sednici odbora prema utvrđenom dnevnom redu vodi se bez obzira na broj prisutnih članova odbora. Ali još nismo došli do odlučivanja, gospodine Pavićeviću. Pa puna je lista. Moram da se nasmejem sadržaju ovoga o čemu se raspravlja, gospodine Pavićeviću, jer se ne tiče... Gospodine Pavićeviću, gospodine Pavićeviću. Možete nam zabraniti i da pričamo, ama? Pa u redu, onda u redu. Gospodine... Ako pričamo nevezano do dnevni red, onda ja nemam šta da radim. Gospodine Pavićeviću, mislim da ako ste postavili pitanje, red je da ga, i ako smo ga trpeljivo saslušali, red je da odgovor trpeljivo saslušate i vi. Član 72, stav 5. koji kaže rasprava na sednici odbora prema utvrđenom dnevnom redu vodi se bez obzira na broj prisutnih članova odbora. Prisutnih članova odbora je 8. Mi smo implementirali i elektronski parlament i live stream, zato što ne želimo da radimo ništa tajno. Zato što ne želimo da uradimo ništa što je van poslovnika, van zakona, gospodine Pavićeviću. Pa vi ste išli na poslaničku listu sa ljudima koji su glasali iz Bodruma. Pa nema nikoga ovde iz Bodruma. Nema nikoga ni iz Latine, gospodine Pavićeviću. Pa da glasa sa nekom karticom sa dve ruke, a jedna glava ili ne znam ni ja šta. Prema tome, ovde se vodi rasprava... Ovde se vodi rasprava, gospodine Pavićeviću, ja vas molim da li ćemo mi voditi kafansku priču ili ćemo voditi dijalog. Gospodine Pavićeviću, gospodine Pavićeviću, gospodine Pavićeviću, ja vas molim da se ponašate normalno i da pustite kolege, a puna je lista govornika koji su se prijavili za reč i ja vas molim da preko live streama iz vaše kancelarije da apsolutno pratite i odlučivanje i sam tok. Gospodine Laketiću, izvolite, imate reč. Pa evo, pre nego što je cenjeni gospodin Pavićević otišao, ja vas molim minut samo, ili... Sve u redu. Ali gospođa Martinović je zaboravila stvari, ja moram to da konstatujem. Hvala. Dakle, ono što lično mogu da konstatujem i što smatram nedopustivim jeste upravo činjenica da se društveni mediji koriste u ovakve svrhe kakve se koriste. Pročitat ću što je upravo gospodin koji je nažalost napustio današnje naše zasedanje napisao i objavio na svom Twitter profilu. Dakle, u administrativnom odboru naprednjaci nemaju većinu za kažnjavanje poslanika, nove stranke, sednica se nastavlja na silu itd. Prvo, vratio bih se na one reči koje sam izrekao u ranijem izlaganju, a to je činjenica da kakav odnos imaju i prema poslovniku, i prema zakonu, i prema pravu uopšte i državi u celini. Samo ni podaštavanje poslovnika kao akta koji uređuje sve ovo, pre svega predstavlja jednu sramotu, ne samo ličnu sramotu, već i za ovo zdanje, zato što uopšte ako govorimo o jednom poštenom i korektnom odnosu i prema politici i prema Narodnoj skupštini, moramo poštovati sve one, da kažem, pravilnike, poslovnike i zakone, naravno, koji smo mi zajedno izglasali ili koji je izglasala neka prethodna vlast. Očito da se sada njima ne sviđa poslovnik, očito da im se ne sviđaju zakoni, svi oni zakoni i poslovnici koji su oni donosili. Na stranu što smo i tada dizali glas da to nije u redu i kako to ne valja, jednostavno to nije bilo značajno za njih. E sada je to bitno, sada je sve bitno. Sada je bitno da ne valja kodeks, sada je bitno da ne valja poslovnik. Postoji regularna procedura kojom će se izmeniti poslovnik. Izvolite, uradite to. Hvala vam puno i... Zahvaljam se, gospodine Laketiću, pošto se
niko više ne javlja za reč. A, izvinite, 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 nisam imao ga. Hvala, obrate. Izvolite. Neću, hoću. Molim vas, gospodine Babiću, zbog ovih pretnji koje su upućene vama i ko zna šta se nama loše piše, ne daj Bože, ja vas molim da usvojimo kodeks ponašanja, da se izborimo za to. Eto, hvala vam, ništa više. Zahvaljujem se, gospođo Malušić. Pošto se niko više ne javlja za reč, stavljam na glasanje predlog koleginice Martinović da se odloži glasanje, tako je, stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje i konstatujem da nije podržana inicijativa i predlog gospođe koleginice Martinović. Pošto se niko više ne javlja za reč, predlažem samo sekundu. Zaključio sam raspravu i predlažem da donesemo odluku o novčanoj kazni za Zorana Živkovića u propisanoj visini. Sednici prisustvuje 9 članova odbora, tako da imamo kvorum potreban za rad i odlučivanje. Molim vas da pristupimo glasanju. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo odluku doneli jednoglasno. Treća tačka dnevnog reda, razmatranje obaveštenja generalnog sekretara o izricanju mere održavanja reda Vladimiru Pavićeviću, narodnom poslaniku na 9. sednici prvog redovnog zasedanja Narodne skupštine 2014. godine. Dobili smo obaveštenje generalnog sekretara da je na 9. sednici prvog redovnog zasedanja Narodne skupštine 2014. godine narodnom poslaniku Vladimiru Pavićeviću izrečena mera održavanja reda jedna opomena, uz obaveštenje da je dostavljen i izvod i stenografski beleški sa te sednice. Izricanje navedene mere sankcionisane novčanom kaznom u visini od 10% osnovne plate narodnog poslanika, kako je to predviđeno u članu 114 stav 1 poslovnika Narodne skupštine. Prema izveštaju nadležnog odeljenja, 10% osnovne plate narodnog poslanika iznosi 6.829 dinara i 78 para. S obzirom da gospodin Pavićević nije u stalnom radu u Narodnoj skupštini, iznos novčane kazne oduzet će se od poslaničkog dodatka. Otvaram raspravu. Gospodine Pavićeviću, dobrodošli ponovo. Izvolite. Dame i gospodo, evo vidim da je došla jedna poslanica i da sada postoji kvorum za odlučivanje. Ja smatram da to zaista jeste bilo ovako malo na silu, ali evo da pokušam u okviru tačke 3 dnevnog reda ove sednice odbora da pokušam da ubedim narodne poslanike da ne glasaju za odluku o kažnjavanju mene. Zbog toga što mi se čini da kompletan materijal, ako smo ga pažljivo pročitali, da zapravo sugeriše da ja nisam napravio bilo kakav prekršaj, već da postoji jedna osoba koja je tu napravila najvažniji prekršaj, a to je bio predsedavajući gospodin Bečić. I evo ja ću sada pokušati da dokažem da je to tako i nadam se da ćemo glasati shodno svojoj savesti i u odnosu na argumente koje ovde ja iznesem. Najpre, ja verujem da ovde svi mi znamo da je vladavina prava osnovni princip našeg ustavnog sistema. Evo, samo da se podsjetio možda na kratko, u našem ustavu, u članu 3, to je jedan prvi članova, piše: vladavina prava je osnovna pretpostavka ustava i počiva neotuđivim ljudskim pravima. I onda ide oko još važniji deo, ja mislim. Vladavina prava se ostvaruje slobodnim i neposrednim izborima, ustavnim jemstvima ljudskih i manjinskih prava, podelom vlasti, nezavisnom sudskom vlašću i povinovanjem vlasti, ustavu i zakonu. Svaka vlast, svaka uprava mora da bude povinovana ustavu i zakonu. Šta se desilo? Desilo se da mi imamo i poslovnik Narodne skupštine kojeg treba da se pridržavamo ukoliko hoćemo princip vladavine prava da funkcioniše u celosti. To dalje znači da prilikom vođenja sednice Narodne skupštine ne sme da postoji pristrasnost u vođenju sednice, već da pravila poslovnika na jednaki način važe za sve. I sad imam jedan stav i da pokušam da argumentujem.
izricanjem opomene meni na sednici o potvrđivanju sporazuma o saradnji između Republike Srbije i Svete Stolice u oblasti visokog obrazovanja koji smo imali ovde u Velikoj sali 8. decembra, Igor Bečić, potpredsednik Narodne skupštine, se ogrešio o princip vladavine prava. Ja ću sada da objasnim kako i na osnovu toga predlažem da glasate protiv usvajanja ovakve odluke. Evo, gospođa Bačić, vidim da klima glavom, vidim, ona prva je već ubeđena, a onda mislim da će se to i ne dalje brošiti. Nemojte sugerisati odluke, gospodine Pavićeviću, koncentrišite se na vaš argument. Pa pravo, ako komuniciramo verbalno, neverbalno, pazite, mi pratimo. Mi komuniciramo shodno poslovniku. Evo, gospođa Barišić želi takođe da komunicira, ne znam, gospodine Babiću, šta vama tu smeta? Gospodine Pavićeviću, držite se vi poslovnik, a ne želja i pravljenja od skupštine staje. Evo, Laketić za ovaj moj predlog. Dakle, evo dakle nekoliko primera. Prvo, evo samo da vas podsjetim o čemu se tu radilo. Isto jedna vrsta rekonstrukcije ovde. Evo gospodin Babić, evo vama se obraćam sada gospodine Babiću. Vi ste dobili reč. Vi ste dobili reč. U svom govoru, u replici meni, tri ste stvari pomenuli koje su bile narušavanje poslovnika i dostojanstva Skupštine. Jedno, rekli ste da ja lažem. To je uvreda dostojanstva jednog narodnog poslanika, a samim tim i Narodne skupštine. To ste vi rekli, evo piše u stenogramu. Šta piše u stenogramu? Piše, usput nas je slagao, kaže Vladimir Pavićević, molim vas. Druga stvar, vi ste rekli, gospodine Pavićeviću, ne samo da sam slagao, nego obmanjivao javnost i nas ovde narodne poslanike. Ja nikada nisam koristio takve termine u obraćanju bilo kom narodnom poslaniku povodom bilo koje tačke dnevnog reda, poštovana gospoda. A treća stvar, gospodine Babiću, vi ste rekli, to sve nije bilo dovoljno što sam ja uradio, nego sam izneo salve mržnje vladi i ostalim kolegama narodnim poslanicima. Ja sam slušajući sada malo pre gospođu Barišić i gospođu Malušić čuo da oni imaju samo reči pohvale za moje nastupe, da nisu primetile tu mržnju. A vi ste primetili, gospodine Babiću, šta je tu problem u smislu dostojanstva Narodne skupštine? Što takvom vrstom govora vi zapravo delite sve nas na prijatelje i neprijatelje. Vi malte ne proglašavate jedno ratno stanje, jer onaj ko mrzi, zna se kako se radi i kako se postupa sa njim, gospodine Babić. Moje je mišljenje bilo da je Igor Bečić kao potpredsednik Narodne skupštine trebalo da reaguje, da vama izrekne na osnovu člana 109, gospodine Babiću, meru opomene. A onda da danas umjesto da raspravljamo o mom slučaju, da raspravljamo o opomenu i vama. Gospodin Bečić to nije uradio i ogrešio se o princip vladavine prava. Evo i sad gospodin Barković potvrđuje. Druga stvar, šta se desilo posle toga? Posle toga se javio gospodin Martinović, Aleksandar Martinović. On se obraćao gospodinu Živkoviću, narodnom poslaniku, replika Zoranu Živkoviću. Zoran Živković se nakon toga, kao što piše u stenogramu, javio za reč, jer mu se gospodin Martinović obraćao. Gospodin Živković se prijavio za repliku na osnovu člana 104 i imao je pravo na reč za svakoga ko čita i hoće da razume poslovnik. Na osnovu člana 104. Igor Bečić nije dao reč poslaniku Živkoviću, iako je poslanik Živković trebalo prema poslovniku da dobije pravo na reč. I to je drugi prekršaj gospodina Bečića za vrlo kratko vreme. Kolega Pavićeviću, 5 minuta i 20 minuta, ako ćete čitati stenograme sa svih sednica... Ja tumačim. Pa još gore, znači onda ako tumačite stenograme, onda ćemo kao rat i mir, ostati do ujutru. Kada budete vi... Kada budete vi predsednik Skupštine ili predsedavajući Skupštine, što verujem da će biti nikada ili u dalekoj, ili u dalekoj budućnosti, ali ja vas samo molim da vi govorite o potrebi kazne, potrebi mere izrečene vama, a ne o vašoj percepciji nekoga drugoga i šta bi vi uradili da ste predsedavajući. Ne, ne, ne. I da li bi vi dali kaznu meni, kolegi Bečiću, kolegi Martinoviću ili ne znam šta. Naravno da je na osnovu poslovnika, ali se koncentrišite na ono što ste vi izrekli, a ne šta bi bilo kada bi vi bili predsednik ili predsedavajući Skupštine. Apsolutno jeste. Znači, samo poštujte
poštujte i poštujte vreme. Poštujte. I gospođe Gojković, da me prekidate po više puta. Gospodine Pavićeviću, vi ste ovde mnogo više i vaši prijatelji Stefanović i Živković upadali u reč meni nego što sam to radio ja. U trenutku kada ste postavili pitanje, izašli ste odavde, niste ni saslušali odgovor. Prema tome, nemojte da se pozivate na ono što vi prvi ne poštujete. Vrlo rado ću vam odgovoriti na sva pitanja koja ste postavili, ali se koncentrišite na temu, a nije tema ni gospodin Martinović, nije tema ni potreba za reči bilo kome drugome, već ono šta ste vi izrekli i opomena koja je vama izrečena. Izvolite. Opomenu i ne zaslužujem kaznu. I šta sam ja zaključio, poštovana gospodo, naravno, analizirajući čitavu situaciju, služeći se poslovnikom Narodne skupštine ovde, ja sam zaključio sledeće, da gospodin Babić, na primer, i gospodin Martinović uvek mogu da dobiju pravo na repliku kada se jave, a da Zoran Živković i ja ne možemo skoro nikada. I onda se vraćam, gospodine Babiću, na ono što je zaista u centru, a to je da postoji pristrasnost u vođenju sednica Narodne skupštine, a naročito kod gospodina Bečića, kada on predsedava Narodnom skupštinom. Šta se onda desilo da dođe do samog finala, sada ovde da kažem? Ja sam se onda, kada sam uočio ta kršenja poslovnika, naravno, ja mislim da je to i bio da moj dobar osjećaj, javio da sugerišem predsedavajućem da je kršio poslovnik. I ja sam onda dobio reč da bih zaštitio integritet i dostojanstvo Narodne skupštine i pazite, obratio sam se sa poštovanjem uvaženim gostima iz ministarstva, predsedavajućem, kolegama narodnim poslanicima, počeo da objašnjavam gospodinu Bečiću na koji način je, nakon što mi je dao pravo na reč na osnovu povrede poslovnika, povredio poslovnik i onda me je gospodin Bečić prekinuo, evo samo da vam kažem, vi se sigurno ne sećate, svako se najbolje seća svog slučaja, ja verujem, a sad vi se ovde ne sećate mog, ali evo kaže, on meni oduzima pravo na reč i kaže, nemate pravo da govorite više o bilo čemu, o replici, da replicirate gospodinu Babiću, izričem opomenu gospodine Pavićeviću. Prekinuo me posle 20 sekundi, imao sam pravo na 2 minuta obrazloženja, izrekao mi opomenu. I da vam kažem još jednu stvar, gospodine Babiću, ovo je sada možda i najosjetljivija stvar. I pazite, gospodin Bečić se obraća vama, kaže, gospodine Babiću, da li ste se javili? Gospodin Babić, piše u zagradi, Zoran Babić s mesta, dovoljno je. A gospodin Bečić kaže, dovoljno je gospodine Babiću. Dakle, za gospodina Bečića nije važan poslovnik, gospodine Babiću, nije važan princip vladavine prava, nije važan Ustav Republike Srbije, za njega je važno šta kaže u tom momentu Zoran Babić. I ako Zoran Babić kaže dovoljno je, onda može da se radi sve što se hoće. Molim vas, uzmite stenogram. U stenogramu piše, ja sam to sada čitao i onda Ivan Tasovac dobio reč. Ja smatram da sam nezasluženo dobio opomenu i da ovde članovi odbora, ako postoji kvorum, ne znam da li smo svi još uvek tu, da članovi odbora treba da glasaju protiv usvajanja ovog predloga odluke. Hvala vam, gospodine Babiću. Zahvaljujem se, gospodine Pavićeviću, ako ćete nas udostojiti prisustva, jer vidim da odgovore teško prihvatate. Pohvale koje ste dobili od uvaženih koleginica su pohvale za teatralnost, a pohvale za izrečeno nisu bile pohvale, već kritike i zgražavanje na ono što je izrečeno i što smo mogli da čujemo danas. U ostalom, na takav način govoriti o koleginicama i prebacivati to na neko drugo polje je veoma loše i ja vam govorim kao neko ko živi sa 4 dame od 10 do 80 godina i izuzetno poštujem sve žene i voleo bih da se na taj način obraćate koleginicama, a ne kao Don Juan ili ne znam ni ja šta već. Što se tiče poziva za ratno stanje, poziv za ratno stanje gospodine Pavićeviću je uputio vaš kolega sa poslaničke liste i šef poslaničke grupe Demokratske stranke pre nekih desetak meseci u predizbornoj kampanji, govoreći o potrebi za paljenjem, za ukrajinskim scenarijom u Beogradu, u Srbiji, za bosanskim scenarijem. I to vama
nije ništa smetalo. Ne salve mržnje. Salve mržnje, naravno. Pa evo, mi smo danas imali salve mržnje. Salve mržnje, optužujući kolege da riču. Salve mržnji, gospodine Pavićeviću, su ovo. Kada vi ne reagujete, kada kažete Babić inkvizitor ne mora da stavlja crnu kapuljaču, a onda stavite mu kesu. Stavite mu kesu, nema vas. Zato, pa baš je problem što vas nema, gospodine Pavićeviću. Baš je, to je problem, što je ispod toga, vođeni političkom, skupštinskom, ljudskom čašću i moralom, da kažete nije lepo govoriti o onome sa kojim ne mislimo isto, nije lepo je promovisati, staviti mu plastičnu kesu na glavu. Ne, vrlo ste se seirili nad ovakvim tvitovima. To je poziv za rat. Ovo je poziv za dalje deobe u našem društvu. Ovo je sramno što ste dozvolili danas tokom dana. I opet kažem, i vama, i onima koji su ovo direktno napisali, i vama koji ste aplaudirali pored vaših računara gledajući, ili mobilnih telefona gledajući to, ne bojim vas se. Ne bojim se. Niti ću prijaviti, niti se žalim. Nastavite da me mrzite. Ali mrzite. Ali mrzite. I nastavite to da radite, zato što to razjeda onoga koji mrzi. A zapitajte se za to ratno stanje. Zapitajte gospodina Borka Stefanovića. Zapitajte onoga koji je pozivao na ukrajinski scenario. Vi ste mu aplaudirali. Stajali ste iza njega. Rekli ste, to majstore, tako treba. Ukrajinski scenario. Lomljenje po Beogradu. Lomljenje po Srbiji. Aplaudirali ste na to. Da li ste se lažno predstavili? Jeste, profesore Pavićeviću. Onda kada ste mesecima prihvatali ulogu profesora koju nemate, bez ikakve časti i dostojanstva i političkog i akademskog i bilo kojeg drugog, nikada niste ustali i rekli, ja ne poznajem profesora Pavićevića. Niste rekli, gospodine Pavićeviću, niste rekli, gospodine Pavićeviću, niste to rekli, već ste ustajali, prihvatali ste to. Pa čak ste rekli, da, ali ta profesorska titula vam je dodeljena zbog vaše aktivnosti. Pa ako je to aktivnost na osnovu koje se dobija profesorsko zvanje, ja bi odavno trebao da budem akademik. Ali nisam, niti ću se predstavljati onim što jeste. I otuda ta moja konstatacija za kada se neko koristi nečim što nije njegovo, šta je drugo nego obmanuo? Ako hoćete da vam potpišem ispod te profesorske titule, ne mogu, nemam mogućnosti, nemam ovlašćenja za tako nešto. Nemam znanja na kraju krajeva za tako nešto. I priznajem, ali se neću predstavljati onim što nisam. Ali ću svakoga ko se predstavlja onim što nije, a vi ste se predstavljali, gospodine Pavićeviću, direktno, gospodin Stefanović je odbranio svoju doktorsku diplomu je odbranio, videli smo kakva su mišljenja nezavisnih komisija za tako nešto, a to što se vi predstavljate lažno, a upirete prst na nekoga drugoga, e, to mnogo više govori o vama, gospodine Pavićeviću, i mnogo više bi morali da vodite računa o ovom govoru mržnje koji ste uneli, koji podržavate, kojim aplaudirate kese na glave političkim neistomišljenicima. To govori o vama. Aplaudirali ste, niste se ogradili, gospodine Pavićeviću. Ovo su vaši prijatelji, ovo su vaši saradnici, ovo su vaši članovi. Da, vaši članovi. Evo, isti taj koji je rekao kesu na glavu, je rekao, stoka hoće da vas ućutka, frka im je, jer se naša stranka širi. To su vaši, ali to su vaši članovi. Evo, pokazujete, vaš član je to rekao, napisao na Twitteru, niste se ogradili. To govori o vama da vi promovišete te ideje, gospodine Pavićeviću. Loše je, ružno je, opasno je, ali vas se ne plašim. Ne plašim vas, zaista. Izvolite, gospodine Pavićeviću. Dobro, dame i gospodo narodni poslanici, evo tri stvari samo moram ovdje da kažem, uz prethodnu napomenu. Moja ideja je bila da pokušam da ubedim narodne poslanike da ja nisam zaslužio opomenu na sednici Narodne skupštine u okviru koje smo diskutovali o sporazumu između Republike Srbije i Svete stolice o visokom obrazovanju. Ja mislim da sam uspeo da dokažem da opomenu nisam zaslužio. Ako sam uspeo,
To znači da članovi odbora ne treba da glasaju za odluku kojom se meni izriče novčana kazna za nešto što nisam uradio. I evo tri stvari još gospodinu Babiću. Gospodine Babiću, ja sam ovde pismeno dobio jedno, dakle jedno pismo mi je stiglo, Narodnu skupštinu, puno pretnji. To su pretnje neverovatnog tipa. Pazite, tu gde se meni preti, tu su zapisane pohvale gospodinu Aleksandru Vučiću. Gospodine Babiću, ja sam odmah otišao u policiju. Gospodine Pavićeviću, ja govorim o ovome, a ne o vašem. Ne mogu da vam verujem. Ne mogu da vam verujem. Pođite u policijsku stanicu Zvezdara, ne mogu da vam verujem dok ne pokažete. Pokažite, gospodine Pavićeviću. Pokažite, gospodine Pavićeviću. To je jedna stvar. Pa pokažite. Dakle, ja sam otišao u policiju, gospodine Babiću. Ja mogu da kažem sada da mi se obratio čovjek sa prezimenom Pavićević. Inspektori su me tamo primili, rekli da je to ozbiljna stvar i da će da me kontaktiraju. Samo da znate. I nisam to koristio sada ovde, nego evo sada kada ste vi počeli. Druga stvar, oko lažnog predstavljanja. Ako odete na internet stranicu Skupštine Srbije, fino pišete, ko je Vladimir Pavićević? Docent Fakulteta političkih nauka. Kada sam postao poslanik, pitali su me da upišem ko sam i šta sam. I ja sam upisao, gospodine Babić, ono što jesam. Tokom jedne sednice Skupštine, kada sam primetio da gospodin Bečić, verovatno isto ponesen tim mojim nastupom, argumentima i pristupom rada poslanika u Skupštini, evo i gospodin Laketić. Evo, gospodin Babić sugeriše, nemojte ovaj više da ulazim u raspravu. Ja sam tako to primetio. Ja sam se javio, gospodine Babić, ima stenogram. Da kažem gospodinu Bečiću, gospodine Bečiću, ja nisam profesor, ja sam docent. Ja sam smatrao da je to dovoljno, jer zamislite da ja sam svaki put, kada gospodin Bečić meni kaže profesor, doktor, pa onda još kreni i uvaženi to, da ja sada trošim 15-20 godina, kaže, e, gospodine Bečić, nisam, ja sam mu jednom rekao, smatrao sam da je to dovoljno, gospodin Bečić je mene nastavio da proziva kao profesor, doktor. Ja sam onda zaključio gospodine Babiću, ništa više tu ne mogu da uradim u slučaju gospodina Bečića, on je zaključio da sam ja profesor i to je. I okej, ako je Bečić tako zove. I treća stvar, gospodine Babiću, ja ni jednom, ako se uzmu stenografske beleške, nećete naći ni jednu reč koja je nedostojna govora u Skupštini, a u mojim govorima. A gospodine Babiću, vi ste meni rekli u Skupštini da iznosim salve mržnje prema vladi nikada. Tako je. I ne verujem da može iskreno da posvedoči bilo ko u ovoj Skupštini, a naročito narodni poslanici, da je to tačno. I molim vas, kada koristite te termine, da vodite računa, jer poruke iz Skupštine imaju uticaja na političke procese, na razumevanje i odnose među građanima, i kada vi delite sve nas na prijatelje i neprijatelje, pa kažete mržnja je osnovno što nas povezuje i strah, šta je to onda, gospodine Babiću, a da nikada nisam ni upotrebio tu reč, uvek u pokušaju da naši zakoni koji usvojeni budu najbolji mogući, gospodine Babiću, a verujem da ste i vi ubeđeni. Hvala. Zanimljiva potreba da ulazite u glave svakoga od nas. Kad smo kod mržnje, okrenite se vašim članovima. Okrenite se i ogradite se ovakve stvari. Ogradite se ovakvih... Naravno, gospodine Pavićević. Ogradite se inkvizicija. Ogradite se crnih kapuljača preko glave. Ogradite se kesa preko glava. Ogradite se stoke koja hoće da vas ućutka i takvog političkog govora. Naravno, sve ispod tvita vašeg predsednika stranke, gospodina Živkovića, a onda nemojte pričati da nema veze sa vama, ja vas molim da mi ovo vratite. Pa dobro, onda ću pogledati na Twitteru. Naravno. Gospođo Martinović, imate reč. Ja hoću kratko. Dakle, izricanje mera za održavanje reda na Skupštini uvaženom kolegi Vladimiru Pavićeviću, ja smatram da je uvek neopravdano. Njega možete da volite i ne volite, možete da se slažete sa njim ili ne, ali mislim da ćemo se složiti da kolega Vladimir Pavićević nikada se uvredljivo nije odnosio ni prema jednom kolegi narodnom poslaniku, predsednici Skupštine ili bilo kom od predsedavajućih. Dakle, ja ne stavljam znak jednakosti između kolege Vladimira Pavićevića i nekih drugih kolega, takođe iz opozicije, pod broj 1, i mislim da je izricanje mere njemu u stvari sankcionisanje nečega što je približno onome što skupštinske rasprave treba da budu.
a to je sučeljavanje različitih mišljenja, argumenata, ne prazne priče i ne uvreda. Ja osuđujem svaki oblik pretnje upućeni vama i bilo kome drugom. Ali ovde sada razgovaramo o novčanim kaznama koje treba da budu izrečene. Neću da branim kolegu, on to ume odlično i sam da radi. Ali osuđivati ga sad i dodatno zbog nekih tvitova koje možda nije ni pročitao, čini mi se da nije primereno ovoj raspravi. Zahvaljujem se. Uvek je zakasnala reakcija lošija od reakcije na vreme. Ovo bravo koje smo čuli je trebao da bude još jedan dodatni poziv. Da, stavite mu kesu na glavu, a onda ćemo da optužimo, a onda ćemo da osudimo tako nešto. Ali šta drugo? Ako nećemo razgovarati o ovome kao načinu političkog razgovora i dijaloga, da nema odgovornosti, da nema ničega, a sve se to nalazi ispod osnovnog tvita gospodina Živkovića i da nema ograde, ni ljudske, ni... Ali nije bilo ograde, gospođo Martinović, ni... Možete da mi dozvolite jednu rečenicu, evo neću se javljati više. U onom trenutku, kada sam pre, sada već sat vremena, izneo i pročitao ovo, bilo je prostora da se kaže, to je strašno, to je grozno, ograđujem se i ne slažem se. Ni gospodin Živković, ni gospodin Pavićević to nisu radili. Imali su priliku. Imali su priliku. Ako nisu videli, a tvrdim da su videli, pa se nisu ogradili, znači da su podržali to. Sada, kada su videli, definitivno, čak ni tada se ne ograđuju od svega toga, to je strašno. A onda reći, u redu, ne možemo da ih optužujemo za nešto što nisu videli, a jesu čuli, evo sada videli i čuli, pa se ni sada nisu od toga ogradili, znači stavite mu kesu, pa kad mu stavite kesu, e onda ćemo se ograditi od svega toga. Loše je to, gospođo Martinović. Zaista je loše. Nešto sam ja u pitanju. Najmanje sam ja tu bitan. Zbog samog političkog odnosa, dijaloga, zbog svega, zbog atmosfere u našem društvu je ružno. Imali su priliku da se ograde od toga. Izvolite. Vrlo kratko. Dakle, zašto je govor mržnje loš? Zato što je to jedna spirala koja kada se pokrene, nema kraja. Ja sam apsolutno sigurna da kada budete konačno predali taj papir sa tim nekim spornim tvitovima kolegi Pavićeviću, da će on svakako to osuditi. Izvolite. Je li zauvek? Ako je tema i ako imamo potrebu da raspravljamo na sednici odbora o tome šta se sve piše, ne samo ovo, nego šta se sve piše na društvenim mrežama, ja vam predlažem da sazovete jednu takvu sednicu i da o tome razgovaramo, bit će dosta materijala za sve nas. Ali vas molim ponovo da, pošto je tačka dnevnog reda izricanje novčane kazne povodom izrečene opomene kolegi Vladimiru Pavićeviću, još jedan put zaista razmotrite osnovanost izricanja jedne takve kazne kolegi kao što je Vladimir Pavićević. Onda šaljete poruku svim pristojnim poslanicima da se takav način ponašanja ipak sankcioniše. Zahvaljujem se, gospođo Martinović. Pošto se niko ne više ne javlja za reč, molim vas da pristupimo glasanju. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo sa 10 glasova za doneli odluku novčane kazne. Četvrta tačka dnevnog reda razna, da li neko želi reč? Ja ću se javiti za reč. Evo, gospođo Martinović, tražili ste da se dobije i materijalno.
završilo je u fascikli. Bez ikakvog odnosa. Evo, to je konačni dokaz o tome da u političkom izražaju gospodina Živkovića, gospodina Pavićevića, je stavljanje kese na glavu političkim neistomišljenicima, predstavlja vrhunac i posle, jer možemo da govorimo da ne postoji mržnja. Evo, učinio sam sve. I pozvao sam da kad... Pitao sam ko žele reč, niko se nije javio za reč. Rekao sam šta mislim, dao sam priliku jednu i drugu i treću za ograđivanje od svega toga, nismo je dobili. Žao mi je zbog toga. Evo, verujte, kao čoveku mi je žao zbog toga što se tako nešto dešava, ali neka to bude na savesti oni koji su i pisali i oni koji se od ovoga nisu ogradili. Zahvaljujem vam se na današnjem radu i zaključujem sednicu.